Vi sad ne vidite, ali mi se nalazimo u jednom mjestu gdje su se stvarale legende. Ovo je teretana u kojoj trenira naš domaćin, gospodin Petar Čelik, odakle je krenuo u svjetske pohode i osvajanje sveta. Gospodine Čelik, hvala vam puno na gostoprimstvu i dobro mi je vama došli. Čast mi je, zadovoljstvo. Kažite nam, evo ovako, sad smo na klackalici između dve godine. 2020. se polako završava, mada je to sve relativno, jer to vreme nikad meni nije jasno kad nova godina počinje, kad završava. Jedni slave ovako, drugi onako, Kinezi slave na svoj način, Jevreji na svoj, tako da... Da li zapravo postojete nove godine, a vi se malo bavite s tim, jer mi stalno živimo u istom vremenu, se vremena menjaju, šta se događa ovdje? Aj sad da govorimo jezikom fizičara. Vreme kao faktor ne postoji. To su izmislili ljudi, postoje časovnici, to su mašine za koje ne možemo reći da su vremenske, jer bi onda mogle da menjaju vreme. Ali one odmeravaju neki protok mehanički u vremenu koji možemo da rangiramo šta se desilo ranije, a šta se desilo posle. Međutim, činjenica je da mi nismo danas u kalendaru onako kako nam se to prikazuje. To je fakat. I to se zove u matematici hronološko pomeranje vremena. Ruski naučnik i matematičar Fomenko je izdao jednu knjigu na temu hronološkog pomeranja vremena u kome on dokazuje da nas lažu zapravo za oko 1000 godina. Znači, sad bi trebalo da bude 1000 i neka godina, oni nam kažu da je 2000. Mislim, kad se laže i krade na angro, onda ni vreme ne može ostati pošteđeno. Sve je laž i prevara, ja to uvijek ističem, a ako nije to, onda je privid i manipulacija, odnosno, što bi braća Hrvati rekli, opcijena. Znači, hoće da nas zavedu. I tu se koriste sva sredstva, ništa se ne štedi kad je u pitanju postizanje cilja, pa i najnovija događanja u svetu koje nam se prikazuju kao borba globalista i suverenista, i to je prevara i tako dalje. Zapravo radi se o borbi dve vrste pogleda na kapitalizam. Liberalni kapitalizam propada i dolaze neki drugi koji hoće da ga spasu, uvodeći neki novi kapitalizam, humaniji navodno, tako bar obećavaju. A zapravo ovi drugi u koje mi spadamo treba da budu statisti i žrtve. I uvek, znači, postoje neki tlačitelji i postoje neke žrtve, to je jedna konstanta u ljudskom rodu, i verovatno će to biti tako dok se ne desi nešto strašno, gde će ljudi da se otrezne i da svet prestane da bude mesto poroka, kao što je Dante opisao u paklu. Zapravo, taj pakao se dešava na zemlji, a ono što je izgubljeni raj, to je ista ta zemlja bez zlih ljudi. I očigledno da je došlo do neke promene na zemlji, kad su zli nadvladali dobre i kad je zlo nadvladalo dobro. I to zlo uvek pobeđuje, izuzev u jednoj situaciji. A ta jedna situacija je onda kad se stvori kritična masa dobroga. I ja se nadam da će to početi da se dešava u 2021. godini. Dobro, ajde onda da uzmemo kao da smo sada u novoj 2021. godini. Kažite nam, kakva je rekapitulacija ove prošle 2020. ako izuzmemo samo taj famozni virus ili šta god to bilo već? Prvo, virus kao organizam, kao mikroorganizam, uopšte ne postoji. To je bajka. Znači, jedna od laži. Postoje mikrobi, postoje bakterije, postoje gljivice, ali virusi ne postoje. Virus je jedna izlučevina iz ćelija na nivou tkiva koja nema oblik,
nema elemente života, jer to nije samostalan život. Kad se govori o nekom jednoćelijskom organizmu, tipa ameba, on mora da ima jedro, protoplazmu, mora da ima sposobnost razmnožavanja, znači reproduktivni neki deo, pa mora da ima metabolički deo, razmjena materija. Virus, i on, kažem, ne postoji, nema sve te osobine i nije organizam, a pojavljuje se u našem telu. To je zapravo ono što se zove izmet. To je izlučevina, metabolički otpad. I sad, kakav će taj biti metabolički otpad, zavisi šta unosimo u naš organizam. Kao što kad idemo na WC, zavisi čega ćemo se osloboditi od toga šta smo jeli i pili. Prema tome, ne može neko da se zarazi fekalijom ako nije direktno prenesena na nekog. Znači, to kapljično disanje, maske, rastojanje, stakleni zid, uđete u poštu, banku, imate stakleni zid između. To je sve nepotrebno. Zato što izlučevina ostaje deo je mesto. Ona ne može da se prenosi fizičkim kontaktom. Ja sam objasnio šta je izlučevina, šta su mikroorganizmi. Mikroorganizmi mogu da se prenose i kaplično, i dodirom, i tako dalje, telesnim kontaktima, ali virus ne može, jer on ne postoji. Sama reč virus na latinskom jeziku znači otrov. Prema tome, otrov mora da dospe u nečije telo da bi bio otrov. A otrov se prenosi tako što u naš organizam unesemo nešto. Na prevaran način, putne hrane, vode, pa i vazduha, znači unesemo neke otrove, ili nam ga, taj otrov ubrizgaju putem vakcina. E, onda to postaje otrov. Jer otrov u bočici nije otrov. On je otrov kad se primeni. To u bočici može da bude samo hemikalija. Ili neko jedinjenje, smeša, tako dalje. Znači, mi se sastojimo iz 80% vode. Međutim, nije još proučeno, ili se to zna, neće da se objavi. Voda nije nimalo bezazlena materija. To je zapravo možda najkomplikovanija materija u prirodi ili element. Nama kažu da voda ima tri agregatna stanja. Znači, gasovito, tečno i čvrsto kad je led ili sneg. Međutim, voda ima još mnogo agregatnih stanja, recimo plazma, pa onda neka koloidna supstanca i tako dalje. I voda je zapravo medij. Voda možda bude i gorivo. I to se krije da ne bi oni koji prave biznis na energentima dali ideju kako se može to zaobići. Ali šta je bitno za vodu? Evo, ja ću navesti jedan primjer, jedan fizičko-hemijsko-biološki eksperiment. Uzme se staklena ampula cijankalija, klasična ona ampula za injekcije, koja se odlomi vrh, pa se vadi i ubrizgava se. Međutim, mi uzmemo tu ampulu koju nije odlomljen vrh i stavimo u teglu sa vodom. Ona je apsolutno hermetički zatvorena. U njoj se nalazi otrov i on preleži u toj vodi tako sa tom celom ampulom. Kasnije se ampula izvadi i ta voda postaje otrovna. Ali ona nije otrovna zato što je kroz staklo prošao otrov, nego zato što voda ima nešto poput svesti. Evo jedan drugi eksperiment. Uzmemo, iskuvamo pirinač u vodi. Klasična voda iz česme i podelimo tu količinu tog pirinča, sutljaša, već kako se zove, u dve tegle. Na jednoj tegli napišemo volim te i obožavam te. A na drugoj napišemo etiketu i nalepimo mrzim te, ne mogu da te zamislim. Ili slično nešto pogrdno. I sad te dve tegle stavimo
kod prozora negde u kuhinji gde stalno prolazimo. Kako god prođemo, u jednoj tegli se obraćamo sa ljubavlju, a onu drugu sa pogrdama i izražavanjem mržnje. Počeće da dođe do raspadanja tog pirinča, odnosno tog jela, i to tako što će početi prvo da buđa ona tegla u kojoj je, na kojoj stoji etiketa mrzim te. I proći još puno dana pre nego što počne se kvari sadržaj u drugoj tegli. Time sam objasnio na koji način voda može da postane medij i da prenosi misli i ideje. Pa da, ali vi ste prenebregnuli u ovom drugom eksperimentu, prenebregnuli ste činjenicu, ste vi prenosili pozitivnu ili negativnu energiju. I samim tim ste vi delovali kao neko ko jednostavno može da tom energijom apsolutno ozdravi ili da razboli nešto. Tako je. E sad, zašto to kažem? Zašto ti svi uticaji, sve te laži, sva ta propaganda i tako dalje, oni utiču na svest ljudi. Ako smo 80% sastavljeni od vode, a stalno slušamo oko sebe loše vesti, prete nam, plaše nam, završite na sajmu, bit će vam mala groblja, umreće milion. To se nije desilo. I nije se desilo 2009. godine, kad su nas lagali isto tako. Ali to ostavlja trag na našoj psihi i loše deluje na naše zdravlje. Kao što je loše delovalo na onaj skuvani pirinac. I to neko radi smišljeno. Postavlja se pitanje ko su ti i zašto to rade? A u pitanju sistem, znači ne pojedinci. Ko su ti i zašto to rade? Pa to su oni koji hoće da ovladaju svetom. Znači njima je cilj da nas bude manje od pola milijarde ukupno na zemlji, i da među ti pola milijarde budu i oni, njihova familija, sluge njihove i personal koji za njih radi. Na spomeniku Georgiji u Americi, koji je više metara visok, sastavljen iz monolitnih kamenih blokova, je upisan taj program. Navodno ne može da se utvrdi ko je to isfinansirao i postavio. Jer zahtev tog koji je to uradio, kad je sklapao ugovor sa tim izvršiocem, firmom koja to postavlja, uklesuje tekst u te kamene blokove, je bio navodno kad se to postavi da se sva dokumentacija uništi. Svako onaj koji ima posla sa vođenjem bilo kojeg biznisa i firmi, on zna da ne postoji zahtev na osnovu koga se može u javnom poslu, to je javan posao, javno postavljanje spomenika, zahtevati uništenje dokumenata. Prema tome, ko to može da uradi? To može da uradi samo onaj koji je dovoljno moćan da bi mu ilazi zakon. Onda se postoje pitanje, a ko su oni koji mogu da se ne obaziru na zakonske norme, na ustav? Hajde pođemo od nas. Ko to radi kod nas? Pa prvi čovjek ove države koji se zakleo da će štititi ustav, celovito zemlje, i stalno nas ubeđuje kako mi na Kosovu nemamo ni jedan pedalj zemlje, kako to nije naše i ko će da ide tamo da živi i da li ćete vi slati svoju decu da ginu da bi promenili to stanje. I taj koji bi trebao da zastupa naše interese, on radi protiv nas. E sad, ako je on mali točkić u jednom velikom mehanizmu, onda možemo da zamislimo šta o nama misle oni koji njime rukovode, i njemu i sličnima takvima, kao što je i predsjednik, crtica, ca, vlade i tako dalje. Znači, jedna vrlo organizovana grupa na međunarodnom nivou, mislim, mafija je nešto jako malo skromno u odnosu na jednu svetsku organizaciju koja se pravi stotinama godina. Možda i hiljadama, ako uzme u obzir da sve vladajuće strukture u svetu zapravo su jedna krvna linija koja potiče još od Vavilona. Ako sam dobro onda razumio, to su Vavilonci. Su ti koji hoće da... Nisu Vavilonci. Vavilon su gradili Srbi.
Onda je došao neko pa je to porušio. Tako da, mi imamo, ajde ovako, ja nisam stručnjak za to, ali zadržavam pravo da imam svoje mišljenje. Sad, već kad me pitate, znači dozvoljeno mi je da kažem to mišljenje. Evo, što to konkretno znači? Ja sam krvna grupa A pozitivna. Krvna grupa B, AB, pardon, i kombinovana grupa sa nekim drugim krvnim grupama. Postoji još i druge krvne grupe. A postoji i rezus faktor. Znači, A pozitivan, to je genetski Srbin kroz svu istoriju. I ti ljudi ne mogu biti izdajnici. Ljudi sa negativnim rezus faktorom su manjina na svetu, navodno ih ima 15%, ja mislim da ih nema ni toliko. I ta krvna grupa sa tim rezus faktorom postoji vrlo kratko unazad u istoriji. Očigledno neko nam je pomešao gene, vrši se vjerojatno neki genetski inženjering, proizvode se neki novi ljudi koji će u budućnosti odraditi neku ulogu. I sad, nama govore da tu postoje neke stare porodice, crno plemstvo, pa onda postoje bankarske porodice, pa nam se uvijek sve tu nešto govori. Recimo, moj poznanik, da ne kažem prijatelj, Aleksandar Nogo, je u par nekih emisija to objašnjavao. Ali ni on, ni oni drugi koji se time bave. Oni ne objasne, a ko su ti? Ok, Palavići. Ok, Sforci, ne znam, sva ta imena, pa ovi novi, novokomponovani Rothschild, Rockefeller i tako dalje. Ali niko ne mi je rekao koju krvnu grupu oni imaju. Koje genetsko poreklo oni imaju. To je poenta. Ako ti mene prašiš bankarima, ili ako me prašiš nekim crnim plenstvom ili nekima, koji su trgovali belim robljem, a to rade i danas, ako su radili nekad, takav posao se ne ispušta. Nemoj me plašiti, pa nisam ja dete. Kad sam bio mali, onda su nas plašili da postoje neke crne limuzine, pa te onda uhvate i odvedu i onda ti vade krv. A to je stvarno, to ne izmišljam. Tako su nas plašili. Kad je mrak, da idemo kući, da ne idemo daleko. A same te glasine govore da je, neću reći insinuacija, nego neko saznanje postojalo i ranije. To saznanje je bilo skromno. I to se danas radi. Znamo da se otimaju deca, da iz njihove krvi vade adrenohrom, da ih jedu, da ima puno kabalista, postoje čak mesare sa ljudskim mesom, da kažete, hoću podlaktice, hoću od lista, od buta. Dobro, imali li slike te, tih mesara? Imali negde da... Pa ima, naravno. Dokaze dobu stoji. Ima, ja sam gledao te slike, meni su to stavili na Facebook pre par godina, međutim ja to nisam se čuo. E sad jedno pitanje, vi ste rekli da je A grupa, kako ste rekli, najstariji Srbije. Ja opet imam podatak od ljudi koji se bave tim vedskim pričama i vedskim Srbima, da je u stvari nulta prava grupa. Moguće, ja ne tvrdim. Ne, ali sad pitanje je sljedeće, sad nebitno da li je nula A, B, nebitno. E sad, rekli ste da je relativno skoro projektovano i ostale, a kako se sad zna da je to urađeno skoro, obzirom da relativno skoro uopšte došlo do saznanja da postoje različite krvne grupe, to ja mislim tek neki 19. ili 20. vek. Tako je, ali... Tad je bila ona priča i ne znam... Od tada se prati, oni su davali istu krv svakome pa su umirali. Dok nisu skontali da ova krv može onome da se da, ali ne može ovome. I onda su oni to pratili. Tačno da to ne traje dugo, unazad. Ali isto je tako tačno da uglavnom sve kraljevske porodice imaju negativni rezus faktor. Zašto baš oni? Pa, vrlo prosto, venčavali su se između sebe i mešali su genetiku slično, to nije problem. E sad ima dalje jedan podatak, po kome... Imate, ja se izvinjam, imate ono da svi, ne znam, bila je priča, tako da oni sa isturenom bradom, a to su još Tudori imali, jer tako ovaj... Mi to kažemo neku treću klasu ortodonsku, to nije bitno, znači onako istorija, da su se smatrali mudrima i šta ti je znamo, stvari, to je jednostavno ova deformacija koja se dešava, prosto mešajući genetiku, pa onda ona resica kod Vinzora,
i tako dalje, i tako dalje. Prosto vi vidite kako su mi svi ružni ljudi, jednostavno. Tako je, tako je. Jer, pa vidimo, na kraju ona, to kad se meša između sebe. On tako kao da je neki gremlin, mislim. Ovaj čovjek ne liči na nas, vidi se da je on druge genetike. E sad bi mene zanimalo, ako on hoće, i ako je stvarno medicinar, nema razloga da krije, da nam kaže svoju krvnu grupu i rezus faktor. Ja mislim da ćemo nakon toga biti mnogo pametniji. Mislim ja da garantujem, biti negativno, šta? Garantujem da on nije A pozitivan. Ko je jeste, to ne mogu da garantujem. Ali ja ću mu se javno izviniti ako mi dokaže da je A pozitivan. Jer on i ja ne možemo biti ista krvna grupa i isti rezus faktor. Jer ja sebe smatram pozitivnim i upravo se tu lome koplja oko toga. Šta je vrlina, šta je porok, a to je ono gdje dijeli pozitivno od negativnog. Jer ceo svet je tako ustrojen da se novac zarađuje na porocima, ne na vrlinama. Dobro, ali vi znate da je moguće promijeniti i krvnu grupu i rezus faktor u životu? To je manipulacija, ja govorim o prirodnom stanju. Ne, ne, postoje ljudi koji su u stanju da to izvedu. I imate dokaze za to, to nije sporno. Tako da, taj dokaz da li je neko, kako vi kažete, izdajnik ili nije, s obzirom... Ne, nisam ja sad teo da kažem da svako ima drugačiju krvnu grupu da je izdajnik, daleko od toga. Ne bi ja to nikad ni tvrdio. Ali hoću da kažem, ako neko ima drugačiju fizionomiju, on ne može biti potomak onih koji su bili moji preci. Mi nemamo iste pretke. I sad, odmah dolazimo na sljedeću tačku vezano za to, dovode nam strance koji treba da zamene one građane Srbije kojih ima sve manje ili ih nema. Ili po njihovom mišljenju ih nema dovoljno. Ja imam objašnjenje za to. Naravno, to objašnjenje je moje, nije sve opšte prihvaćeno, i nije verovatno jedini razlog zašto oni to rade, ali jedan od razloga bi bio recimo taj što takvi kao ja će da brane ovu zemlju do zadnjeg. A ti, migranti koji nisu migranti, treba da dođu da budu stražari, vojnici, eventualno neka radna snaga koja nikad ovu zemlju braniti neće. E, to je razlika. Zašto kad ovi koji nam to rade, rade meni i takvima kao što sam ja, to neće proći. A kad bi to radili migrantima, to će ladno da proći. Zašto migrante ne zanima ni Srbija, ni naša istorija, ni naša tradicija. A dobro, zašto percipirate samo njih kao, ok, ne slažem se s vama da su oni ovdje, prvo ne slažem se da su došli kao radna snaga, jer prosto oni da su htjeli da rade, ne bi... Tako je, tako je. Oni su došli... Ali radna snaga može da bude da smanjuje broj Srba. Tako je radna snaga može da bude. Pa oni su došli i ponašaju se kao osvajači, kao okupatori, to se vidi u, znači, u Bogovađi, ne znam, imali smo onaj primjer sad skoro, mi smo radili par emisije na tu temu. U Beloj crkvi i tako dalje, vidi se ta agresivnost i te bezobrazluk u odnosu, pogotovo toliko su hrabri, naravno, da u čoporima napadaju samo žene, je li tako? To je karakteristika velikih i hrabrih ratnika sa dalekog istoka. A tu se, zašto je, moje pitanje je, zašto se stalno vidimo da su oni, ne znam, potencijalno neki krivci u budućnosti? Pa nisu oni krivi što su nama sela puste. Nisu oni krivi što naše žene urade 600.000 abortusa godišnje i to niko. Mi umiremo, 40.000 ljudi nestaje svake godine. Pazite, vi kad biste ukinuli tih 600.000 abortusa, zabranili, vi biste imali u odnosu na 40.000, 560.000. Ali ima kontra pitanje. Kako je Lukašenko za svoji 30 nešto godina vladavine povećao brojnost stanovnika svoje zemlje za 3,5 puta? Kako? Pa tako što je mi dao uslove za razmnožavanje. Pa ja, a ne da kvariš uslove kao što se ovdje radi. Mene su učili da je osnovni preduslov za razmnožavanje da budeš fertilno sposoban i da imaš s kime to da radiš. Tako je. Što znači biti fertilno sposoban? Pa vi znate koliko je fertilna nemoć među Srba danas? Pa da, kako to nastaje?
Ko je to uradio? Prvenstveno stres, kaže da je to posttraumatski sindrom. Stres, i ratova i svega toga. Trovanje. Tako. Evo recimo, u Kanadi, koji ima 90 nešto nenaseljenog prostora, i dan danas, gde je priroda. Više ribe ne mogu normalno se razmnožavaju. Zašto? Zato što kanalizacija ide u jezero. Gde je riba i ta mokraća koja se uliva kanalizacijom u jezero, sadrži lekove koje ljudi gutaju. I to čini da se riba ne može mresti normalno. Sad, ako riba posredno gubi reproduktivnu sposobnost, koliko tek onda nju gube ljudi? Evo, sad postoje lekovi koji su na tržištu decenijama, ne mogu sad da nabranim koji su, i da mogu, nije dobro to da uradim. I ljudi koriste te lekove. I sad, vidi, tamo ima ono osnovno sredstvo koje treba da deluje, i onda se pita, a šta si tu još i ovaj sastojak, i ovaj sastojak, i ovaj sastojak? Pa onda nađi neku staru kutiju istog leka, izvadi deklaraciju, uporedi, pre sve to bilo, ali bez ovih dodataka. Pa koji mi krije kad se nisu setili? Jeste, ali ljudi koriste lek koji im je preporučen kao sredstvo za ozdravljenje. Dobro, ali opet da se vratimo na pitanje, to je, zar nismo mi krivi što se ne razmnožavamo više, a ne drugi što su došli pa će oni da se razmnožavaju na čim? Zašto se mi ove stalno pravdamo time, ovo što vi kažete? Nije tačno da šta znači trebaju uslovi, ne razumem. Sad će mnogi da graknu, ja bih voleo da mi neko objasni, naši preci, ne tako davni, naše babe, dede, su imali rađale po 9-10 dece, znači opušteno 8, nebitno 5. A nisam ubeđen da su sva ta deca imala mobilne telefone, automobile, stanove, ne znam, sa ono, plazma televizorima i ostalo. Moja baba po ocu imala 13 dece. Pa je od svima kupila po iPhone. Ali, ni drugi ga nisu imali. A probaj ti danas da svom detetu ne daš, a sva druga deca imaju. Evo, ja ne dajem deci iPhone. Mislim, ne mora da bude iPhone, ali hoće da imaju telefon. Ok, ali može da si, razlika između iPhona i telefona od recimo 50 evra je vrlo mala. Nije telefon ono što je najskuplje. Najskuplje je ono što možeš da plaćaš preplate. Pa dobro, ali hoću da vam kažem da je, mi smo ti koji pristajemo na to. Nije meni kriv Arapin koji je došao zato što mi neko rekao i on poštuje svoga vođu i radi to što mu se kaže. Okej. Ali, postoje se pitanje, kako se oblikuje svest ljudi? Pa putem sredstava masovne informacije. Ko je gledao američke filmove u vreme kad sam ja bio mladi dete, ni jedan film nije postojao u kome neko ne puši cigaretu. I onda kaže, u mojoj familiji niko nije pušio, ja sam prvi počeo. Pa ne moraš ti od tate i mame da vidiš da treba ili da se može pušiti. Ti si još dok nisi skontao, dobio injekciju u tvoju posvest, da ti se to imputira, kao program. E isto se to radi sad tako sa pornografijom, sa ne znam, u Disney filmima postoji pornografija. Pa to, ajmo opet iz početka. Evo recimo, odlično ste dali primjer. U moje vreme, to kad si ti gretao da se pušiš se, ne znam, 15, 16, ono kad obično se propuši, pa najveći dripci, pozdravljam ovdje neke moje dobre prijatelje, propuše i osnovno i tamo krajem, pa onda sad, ali suština je bila da si se uvek krio. Zamisli, ja sam sa nekih 18 godina probušio, ja nisam smio da izađem pred ćaleta, to je bilo kakvi crno bre, gde smeš to da radi. I evo mi interesantnu familijnu priču na tu temu. Pa evo, upravo ovo hoću da kažem, nisam ja jedini, znači ono, krili su se bre, svi smo se krili bre, gde si ti smeo? Pazi, ja danas gledam klinci sa 15-16, ladno puše pred ćaletom i kevom kupuju i ne znam ono cigare. Ali krene sa krivenjem. Ma ne krije, ništa se niko ne krije. Kad je Boris Tatić u 4. razredu uhvaćen na WC-u da puši nedozvoljene stvari, onda je to bilo sramota, ali su ti isti sad napravili da to postaje javno. U Picinom parku i tako dalje. Pa onda još neke snime u automobilu i onda čujemo da taj postane i predsjednik. Šta sad?
Pa ja bih vas pitao, ne znam o čemu ste pričali, uopšte vas... Znam. Pa ja sam stariji čovjek, izgubio se ja nekad. Izvinjam se ono koga to pogađa, jel? ovako, ajde se vratimo... Na malo... 2020. Da, odnosno... Ne samo 2020. Ja sjećam, da sam imao 14, 15, 16, 17 godina, nije bitno. To ne mogu da preciziram. Zove mene moj otac i kaže, ja bih teo da probaš da pušiš. Ali ne kao ovdje malo pre. Da, nego, da, dobro. I ja ono kao klinac, kad ti to neko ozbiljno stariji kaže, on misli, uvažavate, smatrate odraslim ovo ono, rekao da. I on meni kaže, idi kupi super dravu. To je bila cigareta zelene boje, sjećam se vrlo dobro. Jeste, do kraja je bilo tvrdan pakovanje, jel? Da. I ja nisam mogu ni da zapamtim, i on meni napiše, kaže, idi kupi to u radnji. I ja odem kupim, donesem. Sad, moj otac nije bio pušač tada, ali je bio pušač nekad ranije. I on je mogao da povuče u pluća. I on upali cigaretu i kaže, udahneš to. A super drava, to je bila ekstremno jaka cigareta. To je rasturao. Do kraja. Da. I ja sam pokušao da ga imitiram, ja sam malo, nisam umro. Skoro sam se ugušio. Jeste, onesvesti se čovjek prvi put. Da. I on meni kaže, pa ajde, ajde. Zašto je to čovjek uradio? Pa zato da je više nikad to ne bi radio i stvarno nisam ni radio. E tako se to radi. Šta se radi sa kućetom ili mačetom kad vrši nuždu u stanu? Odmah morate da bi on ukapirao, ne može sutradan ili popodne. Znači, odmah mu natinaš glavu u to što je napravio, izgradiš ga i izlupaš ga. Pa ako treba ponoviš, nikad više to neće raditi. E, naopako, kad biste to sad smjeli da uradite, deci, sad će da skoče ovina. E, a zašto se to promenilo? Pa baš zato. E, pa baš zato. Da bismo imali ogroman broj 14-godišnjakinja i tih abortusa sa 14-15 godina, užasno. Da je potpuno normalno. Ja sam bio šokiran pre x godina na zapadu kada vidim klinke koje rađaju se 14 godine ili abortiraju. Međutim, to vidim da je sad postaje polako mainstream i kod nas. Da. I niko se oko toga ne uzbuđuje. To je suština. Zašto je meni Arapin kriv što su mi dozvolili da naše deca budu drolje? A posle se pitanje, a zašto Arapi uopšte ovde? Zašto mi nismo u Arabiji? Pa znam, ali on ne bi došao da mi nismo takvi. To je suština cijela priča. Svako je normalno. Čekajte što ne uđu u Mađarsku. A što ga Mađari ne bude puno? U Mađarsku ne može da uđe, zašto Orban Sorošev čovjek jako javno napada Soroša. I Mađarska treba da bude država koja treba da osvoji Vojvodinu preko Mojsijevog plana. A ne samo Vojvodina, nego cijela ta srednja Evropa, Mađarska, Češka, znači cijela ta višegradska grupa treba da primi Srbe ponovnom talasu da im se obnovi genetika kao što je to bilo pre nekih 200-300 godina, 500. Jer objektivno... A to se ne uklapa sa onim spomenikom u Đorđiji. Gdje treba da bude samo pola milijarda ljudi. Nama li oni moraju da imaju kvalitetnu genetiku, a kvalitetnu genetiku nosi im Srbi, šta? Pa vi kad pogledate Mađare, ovi ste ovdje blizu. A što nas onda uništavaju ako je to tako? Ko su uništavaju? Ne uništavaju. Pa nama 40 do 70 hiljada godišnje ode Slovačka, ne znam, Mađarska i tako dalje u tom pravcu. Da, ali ja govorim o... Slovačka ima pozitivan priraštaj jer ne zna jer i dolaze Srbi. U prošlom veku je uništeno preko 2 miliona Srba. Ako im je stalo do naše genetike, što ono to rade? Da, ali asimilovano, kako je uništeno. Ne, ne. Kako ste dobili Hrvate? Pa če, kako ste dobili Hrvate u 20. veku? Tako što ste... To je sitnica. Pa nije to, kakva crna sitnica. Tako što ste Srbe, katolike nazvali, priznali za potpuno drugi narod. To je sitnica, zato što oni imaju dalje istu genetiku kao mi. Ali kad te neko u Jasenovcu pušta ni Savu preklanog, taj više nikad nikakvu genetiku neće imati. O tome pričam. Da, ali to je deo depopulacije, da bi dobio čisto plo. Jeste, a zašto su u Danskoj, u drugom svjetskom ratu stradala samo dva čoveka, u celom ratu, a kod nas 1.700.000? Pa oni imaju... Ako hoće da sačuvaju našu genetiku, nema logike. Pa ima logike, mislim, nemojte da budemo, mislim, malo ozbiljni, kakad se na Danske, čekaj, to ratovalo uopšte. Aj, nemojte mi si, daj se... Pa, zašto treba uopšte da ratuje? Zašto uvijek mi moramo biti uvučeni u ratu? E, to je sad drugo pitanje. To je sad, slažem se, to je drugo pitanje. Ali pričati o tim zemljama gore koji, mislim, ono kao... To nije ratovalo, mislim. Ili, ajde ovako. Nemačka je izazvala rat. Pa sad je relativno... 8 miliona Nemaca je poginulo u tom ratu
koji su oni, ajde kažem, izazvali. Dobro. Je li normalno da posle 45. u Nemačkoj umre minimum 5 miliona Nemaca od gladi? Jeste. Zašto? I znate koji je grad uništen u Nemačkoj? Drezden. A znate ko je bio tu, ko je živo u Drezdenu? Srbi. Šta se, sve znate što mene pitate onda? A zato što moramo gledalcima da objasnim. Ove, kažite mi meni, znači, da mi rezimiramo konačno, završimo za prvo pitanje. Joj, sa tom godinom, s kojim nikako da račistimo. Da. Da. Ajmo samo kratko da rezimiramo, pa idemo dalje. Ali nije ta godina, sad kad govorimo ovde, prošla uzalud. Pa gde je prošla uzalud, baš je bilo interesantno, baš za gledanje. Mnogo toga kao sneg je pao. Ove, prosto se ostavili... Ostavili su tragom, tako je. I tato se zna ko je ko. 2019. se nije baš znala. Pa ja nešto mislim da sad kad se videlo ko je ko, ne piše nam se dobro. Ali bar znamo za kojim vođom ne treba da idemo. Kad kažem vođom, to u jednini zapravo treba da glasim u množini, jer bilo je puno lažnih vođa i lažnih mesija i oni koji obećavaju med i mleko i tako dalje, a sad znamo ko su. Znači, hoćete da kažete, u globalu 2020. godine je bila vrlo pozitivna jer je bila spoznajena. U tom smislu, da. I naučili smo se kako da, eto, vama je lako, vi imate ovde prostoru, možete vežbati, vama je sve jedno da bavite se takvim sportom da baš vas briga da li je, ne znam, sankcija ili nije sankcija, mislim, nema. A nije to baš tako. Mi se nalazimo u prostoru koji nema prirodno svetlo. Ja sam 2 meseca morao da provedem u mraku. Nemojte, pa neki provedu ceo život, nije to mnogo. E, neki nikad ne progledaju, pa to je tačno. Pa ali, kome ja da se kjeve za ta 2 meseca? Uff, imam ja ideja koliko hoćete. To bi ceo serijal trebalo. Dobro je kad mi možemo da smejemo, znači, to obećava. Pa što da se ne smijemo, šta? Pa zato što je, ovo je sve igra, jednostavno, to tako treba prihoditi, to sad većina ljudi neće razumjeti ovo što ja... Ma jeste igra, samo ovaj, kad ti šalju familiju u zabrombirenim sanducima koje ne smiješ da otvoriš i ne daju na sahrani da dođe sva rodbina da... Dobro, ima i prisustuje, toga, da, nekako nije baš pa do smijenja. Pa kad ovaj, gledaš kako da ćeš vercuješ do neke crkve ili do nekih degobnih hramova da bi mogu da... Ovaj, evo, sad ću još malo... Ovaj, naš Božić, tako je. Pa da vidimo da će smeti da se ide. Zašto uvek kad je srpski pa, praznik, onda ne može da se ide u crkvu? Pa znate šta, ajde da tu, nema tu šta može ili ne može. Čovjek kad uđe u neke godine, prestaje, gubi se strah. Jednostavno staneš na ovu ili onu stranu, znaš, ako si stao na ovu stranu, pa dobro, okej, okay. Ako postradaš zbog toga, to ti... Dobro, ja spadam u tu grupu, ali šta je sa mladima? Pa to je njihovo, mislim, njihovo pravo. Ako nisu naučeni da se bore i da budu časni i pošteni, šta da radimo? Pa ne mogu svi biti dobri. Mislim, evo ja pričam i statistika, laže svaki doktor koji kaže da ima 100% izlečenja. Nema, pa ne može sve spasti. Ako imaš tamo sad... Zavisi od čega ih leče i kako ih leče. Nikad ne može spasti 100%. Laže svako ko kaže da je 100% uspešnost i to je onda frizirano, mislim. Ja. Sve ali ide u materializam, a materializam se zasniva na porodcima. Gde je tu vrlina? Nema. Vrnina se ne ceni. Ja ne znam da ste vi zaboravili ili ovaj, nećete se da spomenete, ali morate predstaviti da lepo popeti se na trešnju. Ma jeste, ali nekad se odvali i grana, to je problem. Prošli put smo pričali o tome, ajmo mi dalje. Kažete mi nama, ulazimo u 2021. ili ne ulazimo, sad to je pitanje vremena. Šta nam donosi 2021. po vama? Pa počet će ono što se stalno odlaže, ali jedno mora se desi, a to je beznađe u smislu primanja i glad i nemir. Mislim, vrlo loše stvari. Ne vidim ništa dobro u tome, ali je to neminovno. Zapravo, plan svetske globalne elite, kako oni sebe nazivaju, i da se napravi haos, pa onda kad narod više ne može da izdrži u tom haosu, onda mu se ponudi rješenje koje obe ručke prihvata
jer to je jedina slamka za koju mogu da se uhvate, a to su ponudili oni koji su ga u haosu uvukli, da bi on se uhvatio na udicu, da mogu šta god da mu ponude, on će da prihvati. Međutim, to možda prođe kod Danaca, ali i kod sebe neće proći. Znači, vi držite da Srbi će uraditi šta? Šta će uraditi? Pa daće primjer drugima. Kako? Pa, kako smo uvijek davali? Jesmo mi nekad bili na pogrešnoj strani u ratovima? Jesmo uvijek. Nismo. Kako nismo? Lepo. Pa evo, sad su pokazali, svi koji su bili na drugoj strani prosperirali, samo nas klepaju još uvijek. Jeste, ali nije završena priča. Zašto je sad potres upravo u Petrinji, a ne u Kragujevcu? Pa to vjerojatno ima neke veze sa drugim svjetskim ratom. I sa drugim i ranije. Jer 1790. je bio neki popis, Srbi su predstavili najmanje 80% u tom kraju. Pa negdje do avgusta 1941. skoro sigurno da je bilo 80%. Tako je. Da, možda i više. I s obzirom da je u to vrijeme tamo bila Austro-Ugarska, ne možemo sumnjati u njihove lažirane statistike, da, jer oni nisu bili na strani Srba, možda su i umanjili nešto, ali sigurno nisu povećali. Pa dobro, da, oni su pedantni u svakom slučaju. Tako je, tako, imaju ovaj smisao za vođenje evidencija i prilično su im dobre evidencije. Tako da sada tamo ima Srba jako malo, ali s obzirom da su oni, ja mislim, najmanje tri puta rušili onu čuvenu crkvu, kako se ona zove, Svetog Spiridona. Da, tako je, tako je. Pa se na dan Svetog Spiridona desio potres. Tako je, to je 25. decembar. Tako je. Njihov najznačajniji religiozni praznik za Rimokatolike, kad su oni činili te zločine, i na taj dan im se desi potres koji je toliko značajan po mnogo čemu, da se i tu onda otkrivaju neke istine, i ova o kojoj mi pričamo, pa onda istina o tome da se kradu paketići i pomoć od Crvenog krsta, pa da se Srbima ne daje pomoć nego samo Hrvatima. Hoćete da kažete križa, ne krsta? Da, da. Ja slabo znam svoj jezik, Balašević ga bolje zna. Ali dobro, bilo je simpatično, morate priznati, onaj logoreični što drži onaj falos tamo, pa kad je uhvatio da poredi, jednostavno, prosto je nevjerovatna stvar da i u takvom trenutku se psihopate sete da spomenu Srbe i agresiju i koje kakve gluposti izmišljene. Prosto je nevjerovatno do kog su oni nivoa spremni da idu. A inače, za one koji ne znaju, ne znam da ste znali, selo Pecka koje je potpuno srušeno sa zemljom je selo koje je bilo simbol takozvanih srpskih zločina. 15 Hrvata je otprilike pobijeno, zna se ko je, treba procesuirati, nešto tako dalje. I on je tu bio te kao večiti plamen i tako dalje. Pa jeste vi sad, i to je simbol toga kako su Hrvatske patnje. Da, Hrvatske patnje, a Jasenovac je bilo, kako se zove, igralište, ne znam jasno. Pa ne, to je bilo mesto gde je bio uveden teatar. Da, da, da. Gde su oni mogli se družiti, organizovati pozorišne predstave. Da, sa pevanjem, i nije bilo pucanje, nego s pevanjem i klanjem zapravo. Nije. Pa to su Hrvati stradali. Da, dobio se neke poruke, dobio, kaže, pa i u Blajburgu su isto stradali Hrvati, nije bilo Srba. To su, kaže, hrvatske žrtve koje su... Samo ne znam zašto je Milka Planinc, koja je bila komandant svih streljanja na slovenačko-austrijskoj granici, zašto to nije Milunka Savić bila, nego baš Milka Planinc, to je prava Srpkinja. Pa dobro, Milunka Savić je bila iz onog rata pre. A sad ima jedan malo bezobrazan vic koji se pričao u bivšoj Jugoslaviji. Kaže, znate koja je najveća, pa, ženski genitalni organ? Ko? Kaže, pa Milka Planinc. Pa zašto baš ona? Kaže, toliko je velika da je jednom nogom u Zagrebu, drugom u Beogradu. Pa kad se raspeću, onda to je crna rupa u svemiru. Nije crna rupa, nego put, bratstvo, jedinstvo. E, pa tako je, tako je. Pa ja uvijek grešim, stari čovjek, gubim se pomoć. To zaboravi se čovjek, da. Kažite mi, znači, vi mislite da će
u 2021. godini biti šanse da se oslobodimo diktature? Šta god to bilo i kogod to bio, da sad ne uzimaju... Pa evo ovako, u prirodi postoje ciklusi. Kruške nikad ne sazrevaju u martu. I imamo dva značajna datuma u narodnom kalendaru. Jedno je Đurđev danak, hajdučki sastanak, a drugi je Mitrov danak, hajdučki rastanak. Znači, samo trebamo da čekamo Đurđev danak, a možda ako nam pukne, pa pomogu grane na trešnji i ranije. Znači, to su prirodni ciklusi. Zna se kad se ide branje tartufa, zna se kad dolazi komšija iz Njemačke koji drži tablete u pepeljari i tako, sve ima svoje. Pa dobro, ali kako stvari stoje za ove godine, nam nisu dolazile te komšije, a boga mi... Pa kad su im zabranili. Tako da... Ko im je pretio? Ako dođu, bit će represalije, pa onda uvode porez na njihove prihode u inostranstvu, a znamo da postoji zakon koji zabranjuje dvostruko oporezivanje. I oni plaćaju porez u zemlji gde borave, sad treba da plaćaju porezi ovde, iako su ih ovi oterali odavde tamo. Ispredno su otrgali da bi slali pare. Pa dobro što nije daleko od istine, šta je. Pa vrate nam se neki, evo premijerka se vratila, nije to odlivno mozgovo, to ona je mozak... Dobro, ono ne genijalac. Ona se vratila. Ona je izuzetak koji potvrđuje pravilo. Tako da, jeste ona došla, ali njen brat otišao. Tako da mu to dođe na isto. Čovjek otišao, onaj deo Kube, gde ne može da suđe tek tako. Mislim, možda suđe, ne može da se izađe. I to je ta razmena, jedni nam dolaze, tamnoputi, a neki beli sa velikim nosom. Da, apropo velikog nosa. Kad sam išao u gimnaziju, onda je bio neki Pera Štrbac, kao onaj iz romana, ali nije taj. I moj pokojni otac je meni govorio za njega da je on doušnik. I stvarno on dolazio kod nas i kad on ode, moj otac kaže, više sam ispitivo to pa to pa to. I idem ja iz škole, ide Pera, on je imao osobinu da nosi onu, nije šubara, nego ona kao ruska tenkovska kapa sa onim krznom što ide preko ušija, on je to imao dignuto gore, zavezano, i šal neki veliki, pa par puta omotan oko vrata. I onako stavi nogu na onaj Sims, na nekoj kući, zaustavi me, je li mali da te nešto priupitam, i onda počne priča. Sad nije dosta što je i mog oca provocirao i špionirao, sad doći i mene. Ja se pravim naivan i kažem ti, Kapero, znate šta sam čuo? On kaže, šta? Rekao, kažu da ima neka nauka po kojoj se na osnovu fizičkog izgleda čoveka može oceniti zašto je on sklon. I to njega zainteresuje odmah. Pa kaže, kako to ide? Pa rekao, znači, imaš velike uši, veliki nos, pa kako, šta? Pa rekao, kažu da oni koji imaju veliki nos, da su skloni tome da se bave špioniranjem, cinkarenjem. I on kaže, jel bogati? Pa onda pukne, kaže, jel ti to mene zajebavaš? I on ima veliki nos. I onda se otkrije, kaže, ja samo za ovu zemlju radim. Ja je branim. Kakav špion! I čovjek se otkrije koji šta je. Tako da, ima kad tikve cvetaju, ima kad se odveže jezik nekome, ima neko kad umukne. Recimo, jedan ovaj poznanik iz Budve, to je stvarno tragedija i neću da imenujem, da se ne zna ko je. Ja sam tamo pre rata kupio neku zemlju i sad on je imao tako zanimanje, ako kažem, znači se ko je, znači zanimanje koje je vezano za promet nekretnina. I jako fin čovjek, zajedno smo išli na taj teren da gledamo sa mojim advokatom i to. I čujem posle kratko vreme, on je pao u provaliju, opet neću reći koju, on, žena i dete, malo dete. Oni su poginuli, beba ostala na nekoj steni, malo dete.
Kanjon Morače, nema šta to... A, dobro, sad. Hoće, nećeš jedina da se gire, da, ali da se ne smemo na tragediju. I onda se ispostavilo da je deda, faktički otac od toga, činio zločine u Drugom svjetskom ratu i doživao da sahranjuje svoje drage i mile. To dete je spašeno, jedno vreme nije moglo da govori, od šoka, i onda se izvuklo iz grada. Tako da, epilog zločina se mora sačekati. Kod nas jako ima puno neizvađenih žrtava ubistava, masovnih ubistava. Da. I dok se to ne izvadi i ne sahrani u počasti, sa pokajanjem, neće biti sreće. A držimo onog tamo u kući cveća, mada ja mislim da je unutar pesak, u tom sanduku. Znaćemo jednog dana. Šešelj išao vidjeti da li je od čvrstog materijala pravljeno, ali nešto nije baš dobro utvrdio koji materijal je u pitanju. Pa nije dobio direktivu, on je dobio direktivu samo da mlati tim, kako se zove, kocem, inače da je dobio od šefa direktivu, on bi otišao tamo, ne smije to baš tako. Pa dobro, tu kad imate šefa. On je još na čekanju. Ko? Pa Šešelj. U kom smislu? Pa mislim, nismo dali još direktivu za to. Za nešto drugo je da se... Ma jok, ne, to je prošla priča, mislim. Ma naopako ćemo se bavimo sad stvarno... Kako prošla priča, kad oni vladaju zadnjih... Koliko godina? Stoji nešto godine, pa dobro. Mislim. A Nikola Pašić, ko je bio on? Ajde sad da vidimo tu simboliku. Nikola Pašić bio izdajnik. Prvo nije Srbin uopšte. Drugo, njegov neki potomak sad... predstavlja Srbiju u Vašingtonu. O čemu pričamo? Ukrao je 3 tone zlata iz Trepče. Dobro, nije to ostalo samo njemu. To je bilo za Karađorđeviće, pa i on malo zamazao prste. Ali to su ljudi koji su nas ožučili. I onda dolaze neki novi radikali koji isto to rade. Tako da... čovjek je uradio što je uradio, ali voli da se pita i dalje. Pričate o Nikoli Pašiću? Pa hoće da mu prave spomenik u Beogradu. Raja, čujem, su rekli, kažu, ako mu naprave spomenik, ima ga sruši odmah. Nisam setio ko će da mu sruši spomenik. Pa oni koji razumiju stvari. Pa ima li takvih? Ja nešto slabo ih srećem po Beogradu. Ima tvrdnja za koju ja mislim da je tačna. Ja se može nekako kroz istoriju proveravati. Dobro. Da je uvek samo 100.000 Srba rešavalo sudbinu srpskog naroda, države i tako dalje. Tih 100.000 postoje i danas. Tako da time što neko izmisli 1.800.000 nepostojećih birača, to može nešto da promeni. Ali ne može da promeni glavnu činjenicu da ti 100.000 Srba ima i danas. I oni će rešiti stvari. To su ovinu koju se vi nadate sad na proleću. Ne, nadam se ja ništa. To je za mene istorijski fakat, prirodno pravilo. To su oni koji su se zvali neka Spartanci, jednostavno. Ne, ne, okej, ali ja sad moram da pitam, rekli ste istorijski fakat, kad se pojavljivalo tih 100.000 Srba? Pa recimo 65.000 Srba je rešilo iskup Prvog svjetskog rata. I pokvarilo sve planove svjetskih moćnika. Zašto to ne moglo da se ponovi? Pa nisam ja nešto, mislim, osim... Pa uopšte nije planirano da se Prvi svjetski rat završi tako kako se završio. I onda... 65.000 jednika. Kako si završilo? Pa ta podela sveta nije bila dovoljno dobra za njih, pa su morali da idu na popravni i onda je pravljen Drugi svjetski rat. U kome smo mi trebali da budemo kažnjeni, da nas nema, i onda 45. godine, kad smo navodno bili oslobođeni, zamenili su jednog okupatora drugim i od tada mi nismo više slobodni. A zapravo, sve je počelo 1903. kad su bacili sa vlasti Obrenoviće,
ali na jedan izuzetno zverski način, jer ne samo što su vladajuću strukturu uklonili, oni su pobili svakog koji ima bilo kakve krvne linije sa Obrenovićima. Tako da danas mi imamo Nemanjiće u Srbiji, koji pretenduju na presto Nemanjića, ali nemamo nikog ko možda pretenduje na presto Obrenovića i njih više nema. Pa imamo, postoji i kraljevska kuća. A to je tako daleko, da. Postoji kraljevska kuća Obrenovića, pa dobro, ali ovi s Nemanjićima su daleko, a nije samo koji su u krvnom srodstvu, nego i koji su viđeni, koji su bili viđeni, da kažemo, saradnici i tako dalje. Ono što malo ljudi zna, da je general koji je ubijen te noći, on je zapravo taj koji je napravio plan za odbranu Srbije, po kome se kasnije Srbija branila u Balkanskima i ovaj nastupala u Balkanskim i u Prvom svjetskom ratu. Tako da, veliki je to udar bio. Jeste, ali onda dođe neki drugi koji ih satru. Kako je prošao general Mišić, pa Bojović. Znači, kad smo kao pobedili, onda su platili glavom. Kome su oni smetali? A nekom su smetali. Pa dobro, ali da, ali crno plemstvo je stupilo na vlast 1903. godine, ali to je ispunjavala se neka agenda još iz kraja 19. veka. Možemo mi o tome, imali smo mi emisije kod nas, čak su mi prvi koji su objasnili 903. Znači, postoji, kasnije su neki kanali to uzimali kao svoje prepričavanje. Dobro, naravno postoje stručnjaci, ja sam amater. Ne, zato kažem, to ali, jeste, slažem se da je to ključna godina kada se sve dešava, ali je tu isplet nekih drugih okolnosti. I ovo što ste rekli, 65.000, pazite, vi kažete, znam na što ludirate, da nestaju četiri carstva u jednom trenutku. Ali to je sve jako relativno, to je, kako da kažem, to je kao sad ova priča sa, ne znam, raspadom sovjetskog bloka. Sovjetski blok je rasturio Rusija, nije rasturio Zapad. Ne bi nikada oni razbucali. Pa nije tačno. Kako nije? Zato što prvo, Stalin ima rupu u biografiji od 7 godina, Hitler ima rupu u biografiji od 7 godina, Tito ima rupu u biografiji od 7 godina, Mao Tse-tung i Pol Pot. Oni su očigledno bili negde na školovanju. Do. Stalin je bio 7 godina u Parizu. Petar Mrkonjić, alias Petar Karađorđević, isto došao iz Pariza i proveo tamo određen broj godina da bi bio instaliran ovde kao kralj. Dobro. Očigledno, kad neko ode u Gvozdjaru u London na praksu, on kad se vrati radi drugačije, malo neke stvari, nego što je to običavao da će raditi ranije. Šta vas bilo, na koga bi to ludirati? Pa, mislim, ljudi rade častan posao, trgovac ekserima i, ne znam, šafovima. A šta? Nije bilo da na toj adresi uopšte nema prodavnice eksera? Pa nema više. Pa nikad nije ni bilo. To je vele trgovina, ne dolaze tamo oni što kupuju 20-30 grama. To se kupuje kamionima. Pa trgovina gvožđa postoji. Jer mi znamo kako je završeno naše gvožđe od istrpljenih tenkova. Znamo. A gde je ta prodavnica? Nema je. Kako? Jer gvožđe istrgovano jeste. Prema tome neću ja da čujem da mora radnja da bude. Možda se to i virtualno radi. Bolje da stanemo, jer ako krenemo da pričamo ko je sve bio na školovanju, ko u Engleskoj, ko u Irskoj, ne bi mi dobro završili. Dobro, ali činjenica da se kraljica nešto ne pojavljuje, da u njenom dvoru... Čekajte, u kojoj se kraljici pričate? U Vučiću? Ne, on jeste... A vi onoj glavi, ja se izvinjam. Da, da, jeste to ona, tačno, ali nisam mislio na nju, nego na onu drugu. Zato što tamo sada stoje gardisti lutke. Ja sam bio tamo 60-70 godina, par puta, ali ne u Gvozdjari. Ja sam išao na takmičenje. Ja sam vama rekao prvo da ste i vi meni sumnjivi, radili ste tamo s ovim nacistima, ali to je sad druga priča, nego da se vratimo na kraljicu. Da, da, da se vratimo na kraljicu. Ali onu. Da, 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 to što ste krenuli. Kakve lutke? I sad, umjesto onih gardista koji stoje nepamično, sad stoje lutke. Kako? Nema više koga da čuvaju, pa dobro i lutke. Kako vi znate da su lutke napokon? Pa vidjeli ljudi, pa vidjeli. Pa gdje niste onda pipali? Ja inače ne pipam. Ne pipam, zašto ja to sa daljine. Jer ja to odavde, izvodim neke zaključke, tamo postavka bi morao da ode na pipan to kod kraljice, da vidim da li ima, da li nema. Ali Trump
i kad je bio kod nje, okrenuo je leđa i išao ispred nje. Znači, on je opipao. A što moram onda i ja posle njega? Dobro, vi ste sad reći o Trumpovom plemenitom poreklu, a o kako se zove... Pa kažu tako, ja ne mogu da tvrdim, ali očigledno nama se plasira već 2000 godina po ovom zvaničnom kalendaru da će doći Mesija. I nešto se to baš ne dešava i sad nam obećavaju da je on Mesija. Ko, Trump? Da. Ma ne, gde ste vi to? To čak ni u Simpsonima nije bilo. U Simpsonima jeste bilo, to da se radi. Da je on Mesija? Ne da je Mesija, nego da će se on pojaviti pre nego što se pojavio. To je bilo očigledno, šta? Da, i čovjek se stvarno pojavio. E sad, to da će on biti Mesija, nije, ja ne verujem u tu priču. Ajde, ali moram sad, odlično ste mi, moram nešto, prošli put vas nisam pitao, ali sad moram vas pitam. U toj istoj epizodi se pojavlja vaš prijatelj Schwarzenegger. Kakva je njegova uloga tamo? Aj, sada vas. Evo ovako, on ima nešto zajedničko sa Borom Drljačom. Ne znam da znate to. Ne znam. Pa, Eger, od kojeg potiče Eger. Eger je muška zamenica od imenice Ege. On je Eger, a Bora Drljača je Drljača. A Ege je Drljača na nemački. Znači, on je Drljač. Švarc je crni drljač. Prema tome čovjek drlja. Kao Marko Kraljević, on je oro drumove. Mislim, uvek se pojavi... Ne, nemojte mi se meni tu da kako se zove, nego vi ovdje govorite na pitanje kakva je veza među Schwarzenegger i Trump? Pa kakva je veza? Pa zato što jedni i drugi su slovenskog porekla. Ajde sad imamo tako, da napravimo iznenađenje. Čekajte, kako se slovensko porekla, ako tvrdite da je Trump od koji ste ono biš rekli? Karlo Veliki iz srca Evrope. Karovinga? Pa da. Pa ja ne znam za to, ja znam da smo mi, da naše neke porodice su u vezi sa Merovinzima, gde su preko toga ukrnosti. Pa dobro, Merovinzi su Hitlerova linija. Ne, Hitler. U naopako, pa ne ste onda reći da je Hitler bio Srbin. Ne, pogrešio sam. Kako ste krenuli? Nije on bio Srbin. Ja ću početi da mrzim Srbije. Hvala Bogu, ne do Bog. Ali Merovinci su loza koja je nastala od Isusa. Tako se priča se tako. Da on izbjegao u Francusku, posle Raspeća čovjek se digao, spustio se. To je sad veliko pitanje, da li to Francuska ili neko drugo mesto, ali kažu da je neki ozbiljni naši vladari u prošlosti svi imali. Dobro, a jer vi znate gde je Isusov grob? Ja sam bio na Isusovom grobu, on nije tamo. Nisam ga otvarao. Pa kako će da bude tamo kad je Vaskrsu, šta prešli? E pa to, a što ima onda još jedan spomenik? Na jedno grobno mesto gde je sahranjen. Nemojte da me terate da pričam o tome, ali mislim da znam na što mislite. Ne znam dovoljno. Konstantinopolj? Ne. Nego gde? Pa onda ne znate. Dobro, onda ne znam ni ja. Jer znate zašto? Pripremam emisiju o tome, a sad dođe ako kažem da nije fora, nije fora. Onda da, bit će trubao. Da, ima mesto u Istanbulu gde je turska vojska, ima počasnu stražu stalno oko mesta gde je Isus sahranjen. Isa, kako bi on je rekli, ali? A Isa, da. Čika Isa. A dobro, pazite, to turska trange, frange, to je sad vrlo relativno, ta polo-hibridna nacija nastaje tek ono veše, stvaraju ih Englezi i tako dalje, misli, tako da treba, to je upitno sve, ne treba to baš biti, ne kažem ja da nisu veliki i moćni u ovom trenutku, ali... Ali kula karata se rušila, pa se diže, pa... Znate, svašta možda se desi. Trusno područje. Tako da ne bi još pretirano ovo. Nećemo, naravno, tome. To je veliko pitanje. Ali da, interesantno, nego da se mi vratimo na Trumpa i na Schwarzenegger. Pa evo ovako, Schwarzenegger je iz sela Tal pored Graca. Dobro. Tamo žive koruški Slovenci. Dobro. Koji Sloveni. Dobro, dobro. On je po prirodi blond i taj narod je slovensko porekao tamo. To kad bi se genetski proverao, to nema dileme. Hoćete zapravo kažete da u rodu sa Melanijom? Ne, Melanija je navodno Slovenka, navodno. E sad, koruški Slovenci pa Slovenka, ne znam da to ima veze, zato što je ta granica ipak bila granica. Nisu mogli
sluge da se mešaju sa građanima Austro-Ugarske, to je bila neka razlika. Konjušar i onaj što je malo veći u rangu se ne mešaju. Tamo su bile grofovije, kranjska, seljska grofovija, ne znam, tako dalje. I aj sad ovako, Schwarzenegger je dobar prijatelj sa ovim, što je bio generalni sekretar Ujedinjenih nacija, činio zločin na Kozari, bio dva puta predsjednik Austrije. Kurt Waldheim. Kurt Waldheim. Oni su prijatelji. Arnoldov otac je bio oficir, član Nacionalsocialističke partije. I daleko bi ona nije dotlo došla. Da, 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 mogu dati snimak za emisiju ako treba. U uniformi, sa članskom knjižicom i tako dalje. Oh my. Da. E sad, puno godina kasnije je meni postalo jasno zašto je mene bez ikakvog povoda Arnold zvao stalno partizan kao pogrdno. Uvek, partizan, partizan, neće kaže po imenu. I onda kad sam skontao da je on sa druge strane, pa zato mene proziva. Moj otac je bio partizan. Dobro, on to nije mogao znati. A čekaj, da je zvao partizan ili bandit? Nije me zvao bandit, nego samo partizan. A, pa mi smo bili saveznici u ratu. Misli se Nemcima? Pa je bila stalna... Pa nije on to znao? Pa znao njegov čale. Pa nije pitao tatu. Bio je jedan koji se zvao Alfred Gerstel. Umro je, sebi već imao 100 nešto godina. Ja sam ga znao lično, bio je fin gospodin. I on mi je pričao da prvi porculanski WC, odnosno engleski, kako se to kaže, kakav sad ovdje ima svako, na koji Arnold seo u životu, to je bilo u njegove kući, oni su imali državni poljski WC, Arnold. Ta kuća u selu Tal, u kome je sada Arnoldov muzej, to je rodna kuća Arnoldova, i oni su imali u toj kući drveni WC poljski. I Arnold je bio kod njega kući i on je uticao da Arnold postane to što jeste. Ali, ono što je mene iznenadilo, taj gospodin je bio u Austriji partizan. Što god to bilo. Što god to bilo, da. I on je vrlo lepo govorio o našoj partizanštini. Tad mi to nije bilo sve jasno, nije mi ni sad pravo da kažem, ali ajde. Tako da su te veze jako isprepletene. Bivši partizan austrijski brine o detetu nacističkog oficira. Pa altruizam šta? Pa da. Tako da, činjenica da je Arnold ušao u Hollywood koji drže Kazari. Pa činjenica da je ušao među Kennedyje koji su dinastije u Americi, ja da kažem. Katolička dinastija. Tako. Pa onda da svo pravo, zdravstvo drži ista grupacija koja drži Hollywood i koji su držali bodybuilding. Što znači da je on konvertirao i prešao na drugu stranu. Jer kako je mogao biti, ostati veran opredjeljenju njegovog oca, družiti se sa kultom Waldheimom, a jesti iz ruku onih protiv koji se njegov otac borio. Čekajte. Kako se nas dobro razumio, pa vi ste tu nešto malo pobrkali. Prvo i osnovno, papa toga vremena je lično Hitleru dao blagoslov. Drugo, ono što malo ljudi zna, šta su oni nosili na, šta je Wehrmacht nosio na kopče Kajš, čija su oni vojska bili. Ne znam to za kopče Kajš. Kako ne znate? Ja znam da su najžešći Hitlerovci na našim terenima bili Austrijanci. Koji su pritom šta? I nosili su ovde kao neku perecu plehanu. Dobro, ali šta su oni pritom? U kom smislu? U verskom smislu. Rimokatolici. I papa Pije 12. Tako je, oni su bio Hitlerov papa, da. Hitlerova vojska je bila Hristova vojska. Papa ih je tako blagoslovio, šta je papa Pije Hitlerov papa jedan i drugi.
Pa ko se, ko je ubijen od nacista? Dvoje, troje. Dobro, a sad idemo dalje. Sad znamo da je Hitler bio jevrej. Evo da vam objasnim, ne, pusti sad jevreje. Ne, ne mešajte jevreje, to je sad vrlo relativna kategorija. Dobro, Rothschild u neki potomak, ajde. Ali se držimo ovoga. Da, da. Ovo što ste rekli. Ako znamo da je Kurt Valkhar bio nacista koji takođe katolik je bio, znači, rimski vojnik, jel tako? Tako je. A on se oženio sa Kennedyjima koji su eksponenti, koji su katoličko plemstvo u i jedini katolici koji su bili i da, a danas oni su donal... iz Irske porekla, rimokatolici. Ako je jedini da. Katolici, ne? Šta vam je to onda čudno? Gde se on tu, gde se on, kako se zove, preokrenuo? On je sve vreme na istoj strani. Pa jeste, možete tako da se kaže, zašto treće carstvo ili Reich znači carstvo? Pa da. Drittes Reich, to je treće carstvo u prevodu. Pa da. A zašto treće? Pa prvo je bio Rim, pa drugo ono sveta... Sveto rimsko carstvo. Da, i treće je Hitler. Znači, rimska linija. A neki jezici bi rekli da postoje četvrto, ali to ćemo sad... Tako je. Nego mi niste rekli tu vezicu između Trumpa i tu ste mi nekako... Ili je, nećete da nam kažete, ili je, ne nalazite. Pa, Trump je isto rimokatolik, koliko ja znam. Ne, on pripada nešto baptisti nekoj sekti, ali se on tretira kao to i on pripada tom, tako ga u toj, kako da kažem, ali mnogo, komentu, mnogo je nešto kao katolički slab eksponent. Po srcu u odnosu na svog zeta i evo, Izrael je učinio neke usluge preko Vašingtonskog sporazuma i tako. Može tu tako da se kaže, a može i sa druge strane se kaže, on je pokrenuo obnavljanje Solomonovog hrama i pokrenuo je, premestio je ambasadu, ali tako, da, u Jerusalim. Da, tako je. A sad vi ćete znati bolje od mene čiji je vlažni san da zavlada Jerusalima. Čiji je san? Da, već 1000 i nešto godina da zavlada Jerusalima. Pa dobro, to je kao krajnje rešenje, mada i Hitler je smatrao da je njegovo treće carstvo krajnje rešenje, ali očigledno nije. Ne, ja sam spitao vrlo konkretno, čiji je san da zavlada Jerusalim, ko treba da bude car Jerusalim? Pa, Antihrist. Ja sam dobro rekao. Pa, u konačnoj varijanti. Da, Satana, mislim. Kažete vi meni, mi sad prisustujemo da jednostavno trovanje sa svih strana, znači jedemo plastičnu hranu, vazduh i nam zagađuje. Ima čak plastični pirinac, Kinezi proizvode. Staviš ga u tiganj, on se rastopi. Sve Kinezi proizvode. Da. To sad odjednom postaćemo zavisni od Kine, majko, šalje nam beli luk, pasulj. Evo sad nam kod Loznice tamo, da li vade litijum ili šta, uništi se sve živo, naroda se javaju. To je ono jadarit ide ima onoga, da, litijum ili nečega. Da, i tamo otrov se izlivaju u reke, to će biti katastrofa. Ali mislim, ako se desi ovi 100.000 ili možda bude i 100 pravih, možda ne treba ni 100.000, onda će dobiti nogu. Neće to da rade u Srbiji. Nek to rade tamo kod njih. Kad su pravili olimpijadu, onda da li mesecima ili godinama su morali da zaustave neke industrije koje zagađuju, jer u Pekingu nije mogao se živi od dima. I onda da bi se moglo održati olimpijada, morali su to sve da počiste i onda je održava olimpijada. Ti koji svoju teritoriju tako zagađuju, neka rade to tamo. Ja sam bio u jednoj ulici u Pekingu, koja je prilike široka kao prostorija, znači ajde kažem, 4 metra, ulica široka. Zgrade su na sprat, ali ne ove moderne na sprat, nego jedan sprat, možda potkrovlje. Da tu sunce jedva dolazi, poplaćeno je kamenom, ima oni šahtovi gde sliva voda, tu se igraju deca, tu žene peru veš, tu kolju piliće i tu se ceo život odigra. Tu kod Trg Republike danas u Beogradu? Pa da, mi smo malo naprednije, mislim, mi menjamo te ploče, oni imaju stalno jedno te iste. Tako da... I da nam fale ti pilići, to... Pa, pilići se koriste u žrtvenim ritualima u magijske svrhe. To se radi na nekim mestima, ima jedna zgrada preko puta Beograđanke. Gde se nešto vrlo značajno odigrava, ali još od Obrenovića. Stalno se u toj zgradi nešto odigrava.
Isto ona ukos u zgrade. Ona sa stubovima. Ima kamere od nedavno i tako. A niko ne ulazi. Tu ima metalne kapije, niko ne ulazi, a svetla su upaljena. Očigledno povezana sa nekim tunelima. Napako, nije valjda da ima tunela u Beogradu. A sad, možda su pacovalski, otkud ja znam, mislim. Ne tvrdim ja ništa. A čekaj, Deve, nije valjda da tvrdite da bi naš dobri gradonačelnik s onako s onim, kako zove, s onim šalom išao i klao piliće po Beogradu? Pa evo ovako, tamo gde je bio logor Sajam, tamo ima masonska loža svoje prostorije. Tako da, recimo, rituali tog tipa sa pilićima ili decom su vršeni u Subotici, u sinagogi. A sad kakve veze ima jedno s drugim, ja ne znam, stvarno. A kako ste vi to napravili veze sa tim, mene zbog, kako pričate o sajmištu i onda pređete na, pa na Suboticu? Zato što rituali se vrše u hramovima. Oni se vrše u Vatikanu. Šta je Vatikan? Mislim, oličen kroz onu katedralu ili crkvu Svetog Petra i zvanično ima 4 sprata dole. A nezvanično ima još puno spratova. I tamo žrtvuju decu. Eto, veza. A pričali smo stalno koji ima 1000-letni san. Pa oni koji prinose krvne žrtve. A čekajte, da li je stvarno Subotica još uvijek centar satanizma u Srbiji? Pa ne u tom smislu, ali najveća stopa izvršenica umistva je bila godinama u Subotici. Očigledno tamo nešto neštima. Zašto baš tamo? Pa ne znam, deca se zaigraju. Sigradu se. Da, sigradu se. Ali činjenica je da danas neko ko ne zna mađarski, teško da nađe posao u Subotici. A kad je završen Prvi svetski rat, granica nije bila tu, kod Horgoša. Nije, granica je bila malo gore. Bila malo više gore, negde do Budima. Pa se onda, ne znam, jako dugo godina to diskutovalo na zvaničnim mestima gde je granica, da bi se konačno završila tamo. Pa, granica je tamo otprilike gde je bilo poslednje srpsko carstvo. U 16. veku. Pa što onda prave spomenu Stefanu Nemanji, kad on je bio, uopšte nije bio osnivač Loze i nije bio veliki srpski vladar. Tad je Srbija bila bedna. Zašto slavi njega? Pa prvo ne bi se služio da je tad Srbija bila bedna. Pa kako nije kad je Jelena Ažujska donela mira za Mačvu, Srem i ne znam, Beograd, ja mislim, nisi siguran. Nije to donela Jelena Ažujska, to je Beograd dolazi u miraz, dobija Dragutin. Dobre, ja sam to sve pomešao, ali, dobro, ali ste, zar nije Milutin bio najveći vladar u smislu po teritoriji? Ti definište, po teritorijama je bio Dušan. Ne, Dušan je imao manje carstvo Milutin. A Milutin jeste... On je imao do Odese u Ukrajini. Najuspešniji vladar je bio Milutin, apsolutno. Da. Najmoćniji državnik. I zašto ne dižu spomenik njemu? Znači, neko hoće nas pravi malim. Zato što ne možete... Pa ne, ovo je smešno, prvo i osnovno. Sve se radi pogrešno. Vi imate Nemanju koji liče nekog ruskog plemića koji stoji na kinder jajetu, mislim, prvo to. Drugo, uopšte da nam Rusi prave spomenik, meni je to poniženje, svaka čast Rusi, malo možemo i mi... Pitanje da li su to Rusi? Nije svako Rus koji ima ruski pasoš. Pa ne, nego jednostavno ja zaista nemam ništa protiv, su stvarno veliki, veliki umetnici i tako dalje, ima stvarno divnih i kroz vekove, ali tako umetnost i kulturu, to mora da se prizne da to pripada Rusima, apsolutno, tu ne može niko da imparira u Evropi, pa ni u svijetu. Jeste, ali zavisi od table čiji je spomenik. Mi samo treba promenimo tablu. Pa dobro, mi treba da je prvo veliko pitanje šta znači koncept da on stoji na kinder jajetu, mislim, to je malo bez veze. A šta znači da Patrijarh Pavle čuči kao kad vrši u prirodi tamo kod crkve Svetog Marka u parku? Pa i to ima smisla.
čovjek, mislim, u mučeničkom položaju i stenje, mislim. Pa ne, ne stenje, ali to ima smisla, jednostavno zato što tu je, ovaj, to je deo poniženja te crkve, to je prosto jedan u nizu, baš tako, znači. Pa ta crkva je bila bombardovana u Drugom svjetskom ratu i bila je delimično oštećena i sad mi govorimo za te koji stoje iza tog bombardovanja, da su naši partneri, prijatelji, nosimo ono malo sirotinje što imamo na poklon. To kako se zove, zato što nam fale onih vaših 100.000. Da, tako je. Ali ne fale oni. Ma jeste vi sigurnica. Nego čekaju ona dva srpska praznika. Jo, ja mislim da je to mitologija i da neće tog posle biti ništa. A to nam je i 2020. godine dokazalo. Nego da se vratimo na naše otrove, truju nas sa svih strana. Vazduh je zagađen, sve više i više voda, skoro da... To objašnjava zašto smo reproduktivno tako slabi. Pored ostalog, naravno, i to je jedini razlog. Ali ja imam recimo petoro dece, ali onda nije bilo chemtrailsova još. A jeste, ali gospodine Čelik, imate petoro dece, ne sa jednom ženom, tako da i to je matematika. Pa aj sad ovako. Koja je realna. Daj napravim malo vici na sopstveni račun. Ajde. Kad bi neko imao petočanu familiju, odnosno sedmočanu sa roditeljima, jel? Dobro. I treba iz Beograda da putuju u Brazil. Dobro, što bi putuju u Brazil? Ajmo, Sidney, nije bitno. Što bi neko želeo da putuju u Brazil? Sidney. Pa evo, neću putujem ni u Sidney. Ne, ali kažem, putuju avionom negde. Dobro. Da li je sigurnije da svaki član porodice putuje u posebnom avionu ili da cijela familija ide u jedno? Kako je statistički veća opasnost, odnosno manja opasnost da prežive? U jednom avionu ili u sedam aviona? Pa ne znaš šta me pitate, da budem iskreno. Nisam razumio. Pa šta je veći riziko? Kakve veze ima? Pa ako padne avion, onda niko nije ostao živ. Ako padne jedan od sedam aviona... Kako? Pa imate slučaje da su preživjeli od aviona. Šta? Jeste ona Vesna Gulović. Pa jer vidite, ima još slučaje. Jeste, ali bila odrasla, evo o deci govorim. Pa sad da vam iskreno kažem, nisam na to razmišljao. Dobro, jeste da mi vic nije uspao, ja prihvatam to, ali radi se o tome da ako ja omanem u mešavini gena s nekim. A hoće se kažete ste vi radili popravlje nekoliko puta? Pa ja idem stalno na popravlje. Stalno mi na popravlje. Možda nisam ni svestan koliko sam se išao na popravlje. Da vam kažem, sve je tu u redu, ali onda pada u vodu ta teorija, ja sam ostavio za sebe petoro, pa jesi ja za nekoliko žena. Što imao sam ja jednog poznanika koji tako se hvali kako ima. Dobro, a ti to koliko ostavio? Pa mu niko nije zamerio što je bilo više žena. Kaže, ti imaš, kaže, troje, kaže, evo ja sad peto, kaže, aj stigni me ako možeš. Pa rekao, mi ću ja troje s jednom ženom, rekao, ti si četiri žene petoro. Rekao, lako napraviš četiri žene petoro. Nije neka nauka, još pogotovo si uzu ženu od 25 godina, sad u 50 godina, pa diš kako možeš. Tako da što kaže, nije do dede. Nego je bitno šta će ovi posle nas da urade. Ne mi je što uradismo, uradismo. Ali ti petoro ili dvoje ili četvore i tako dalje, šta će oni da naprave? Jer ako se tu lanac prekine, džabe sve. Pa uvek će biti, mislim, ne znam kako vam kažem, uvek će biti način da se... Pa uvek će praviti neki potomak Nikole Pašića, deco, jel? Ali da ćemo mi, to je pitanje. Pa dobro, ali evo ja sam u jednoj emisiji, pa posle ljudi koji to ne razumeju, rekao Bogu hvala, to je tako, mislim, to je... I onda se oni votili za to, ljudi koji ne shvataju šta je vera i kako to treba da funkcioniš. Ali prosto to nam je tako dato od Boga, tako smo nekako sami birali. Ja nisam bio venčan u crkvi ni jednom, tako nisam pogazio to. Pa ne, u smislu ovo kad ste rekli šta će oni, pa mislim, prosto to je kao i sada ovo što radimo, znate, svako odlučuje da li će da gaji tri kjera i nijedno dete ili jedno dete ili troje dece i jedno kjera, znate. Imate situaciju u Beogradu pre nekih dana, mnogo lepo, mislim, žena izašla sa malim detetom, vodi tri kućete. Nema ništa proti, razumete. Ma imao sam ja i odgajivačnicu pasa, nemaću, učare sam gajio, ali gajio sam i decu. Tako je, ali došao je kult jednostavno toga da ljudi
ovaj, gaje životinja, neće da gaje decu, nisam spreman, to što ste vi na početku rekli, nisam spreman. Pa čekaj, nisi spreman, jebi ga, ali to care, taj care košta isto, znači njega treba, ne znam, i naraniti, davati mu one granule i ne znam. Moraju malo, malo kod veterinara. I ovaj, to se puno košta, znate. Pa znači, ko što daješ pare za, za životinju, možeš isto tako dati i za dete. Tako da ta priča, ono, s početka, zato i kažem, to po mene stoji kao nema uslova. Ne, nego jednostavno se nameće sistem. Tako nisu, je. Nisu tako nam drugi je krivi. Nameće nas i mi prihvatamo da je normalno da spavam sa tri mačke, da neću spavam sa detetom. A napravljen nego, sistem dobro, potrošačkog je, društva. Tako je. I kad čovjek frustriran, šta radi ako ima para i da, da ih troši. E, a ovaj Arapi što dođe, on nema taj problem. On prosto nije u tom, ovaj, on kako se zove, on legne i pravi decu. I ista ta žena koja neće, pa tu imate primjera koliko hoćete, ta ista Srpkinja, ne znam, Hrišćanka kako hoćete, koja neće da rodi više od jednog ili dva deteta mužu, tom će da rodi petoro. A lagano će da rodi petoro. Evo ja imam slučaj, moj dobar drugar... A čime se to objašnjava? Pa što bi rekao blaženo počešći patrijarh Pavle, koga smo spominjali malo pre, ovaj, mi ne umemo s našim ženama. Kod njih nema... Nema pitanja, samo ima odgovor. Ono šta? Nema pitanja. Zašto ti, kakva demokratija, kakva glupost? Vrlo prosto. Tako je. Mislim, zašto dolazi do toga, ja sad opet nas dvojice stalno zarazimo u te teme o tim ženama, ja ne znam šta je s tim ženama, da nas se stalno uspriča dolači. Spominje vas nešto stalno. Ne, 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 ja ne bih znao stvarno, to, to je vas, ja sam ovdje samo postavljam pitanje. Ove, nego da se mi vratimo, kažete vi meni u tim otrovima, da li to sad dolazi vreme kada ćemo prosto jedan deo planete postati imun na otvore, a drugi deo će da umre? Pa, to zvuči vrlo logično, mada nas niko nije pitao. Što bi vas neko pitao? Ja mislim da će biti tako, ali samo u onom slučaju ako se to ne prekine. A zašto se ne prekinuo? Pa dobro, ali aj sad ovako, evo ja, toliko emisije smo radili o zagađenjima raznim u hentrelama, uvijek će se naći neko ko će kaže, to je teore zajare, to je glupost, to je budalaština i tako dalje. Prosto ljudi ne mogu da, verovatno neće da prihvate neke stvari. Što vi kažete, pogledaj, ne znam, upustu. Neće da pročite. Ovo, meni se je dešavalo da je ljudima pokažem nebo i šarano onim tragovima koji da satima se pomakaju. I ne veruju. I ne veruju, da. Pa da. Očigledno da se mora razdvojiti žito od kukolja i da ove epidemije i sve to ide ka tome da ko veruje medijima nasedne i njega neće biti ako ne veruje. I dalje su, mislim, postali su zbegovi ljudi koji se odmetali u pećine, čekali da prođe, pa ko ima taj stav, da je na prvo mesto preživljavanje. Joj, a kako ćete da u pećini nađete da dopunite ovaj telefon ili tablet ili to? Pa dobro. Kako? Ko će da beži? Izmišljaju oni priče za to. Ko mada... će da beži u pećini? Jako mali broj ljudi, slažem se s vama i spreman da se odrekne. Ovaj, ja sam spremio šator pre nekoliko godina. I čak je napravljena specijalna peć koja može da se loži u šatoru i pripremio sam opremu, pričao sam i onom mom električnom biciklu. Ja sam to bio pripremio, međutim... Ti kako da dođe ta apokalipsa, je? Ne govorim ja to apokalipsi, ako je apokalipsa, onda ni u šatoru se neće spasti. Ne, dok osvajači ne protutnjaju, dok ne prođe Džingis Khan i onda posle njega opet mir. A mislim da se bliži to kraju ta era. Kada kažete bliži se kraju era, da li je vreme da se vratimo tamo odakle smo došli nekada davno? Ja mislim da smo instalirani ovde, ali onda moram priznati da nismo najstariji. To je problem. Pa dobro, da li je vreme da se čovečanstvo vrati na to mesto odakle je došlo? Barem onaj deo koji pretekne posle ovih otrova. Pa, mi smo oni koji su nastanjeni u Hiperboreji.
s tim što Hiperboreja je na severu, ali sever nije danas tamo gde je nekad bio, od zemlje je pomerena. Tako da u to vreme je to bilo lepo, toplo mesto, danas je sever leden, hladan i tako dalje. Pa i sam Apolon je bio hiperborejski, jedan od Apolona ime je belvederski i tako dalje. Mi smo naseljeni i to u više navrata. Očigledno ima neko ko brine o nama, kad nas nestane onda nam pomogne ili kad smo blizu toga da nestanemo u ratovima, u pomorima. Ajde da kažem, ako više hiljada godina nas uništavaju, a to je fakat, i nas ima još uvek, ne verujem da oni drugi nisu toliko sposobni da to dobro rade, nego neko o nama brine. Ko možda brine o nama? Pa onaj ko nas je tu instalirao. Pa dobro, ali da li je poenta u ravnoteži? Da jednostavno onoga trenutka kada jedna od te dve sile, da tako kažemo, pozitivne i negativne, i tako nazovemo, prevagne, i kada ona postane, onda se gubi smisao postojanja i one... Čim nestane one druge, gubi se smisao postojanja i ove prve. Ja mislim da ljudi generalno greše kad stvari pojednostavljuju do te mere da postoji nešto jedno, a ako postoji nešto u množini, onda su to dvoje. To je dobro i zlo. A u početku su verovali da u atomu postoji proton i elektron. I ta priča je možda služila toj teoriji po kojoj postoji jedno i kontra tome drugo. A onda se našao i neutron i tako dalje, neki novi ovi elementi u okviru te priče. Zapravo, to je puno toga u jednom. Tako da, ajde kad kažemo ti koji su oni koji brinu o nama, a postoji neki drugi, pa se tu onda to tako postaje kao da ima samo dve vrste, ima jako puno vrsta. Uopšte nisu samo jedni i drugi, puno vrsta ima. I u fizici, i u kosmologiji, i u filozofiji. Ništa nije samo dva, a još manje nešto jedno. Pa hteli su da naprave sad unipolarni svet, što im ne ide od ruke. Pa ne može da bude svet unipolaran. Kad je sve minimum bipolarno, imamo plus minus u struji, imamo noć dan, imamo toplo hladno, imamo muško žensko. I oni hoće da prave unipolarni svet sa 66 gendera. Mislim, to nešto ne štima. Ja sam ušao jednom u Nemačkoj na benzinsku pumpu, u ženski WC, doduše nisam ni primetio, jer to nije bio WC, to je bilo ono predsoblje da ima za uprati ruke. On je dojurio, kaže, ušli ste u ženski WC, preko, nema ovde WC, ja perem ruke, to ima govornik. Ali gledajte, niste to... Okej, sad kažu da ima puno polova, da nije samo muški i ženski. Kad ću ja da vidim da ima toliko vrsta WC-eva koliko su izmislili da ima polova? Ili gendera, kako oni to zovu? Kad ću vidjeti 66 vrsta WC-eva? Pa šta će vam toliko WC-evi kad se to rešava opet na istom nivou? Jedan ili dva? Znači, prosto vi sad imate u razvijenim zemljama, na primjer, vi sad kažete, ja sam žensko. I on ne smije da kaže, vi niste žensko, vi imate pravo da uđete u ženski WC. Bez da, ne znam, tu sad se nešto šminka. A dobro, gde će tranđe da idu? Pa gde hoće, njegovo je pravo da... Pa on možda ide hoće, a ja mogu samo tamo. Pa onda je on vrlo pravniji. Vi kažite, ja sam danas žensko i uđete u ženski WC. I ne može niko da vas zadrži. Pa jer me ovaj nagrdio što sam ošao da operem ruke tamo. A to je, trebali ste da mu kažete, izvinite. Ja sam izgubio pre vremena. Pa vi ste, niste se znali snaći. Da. Trebali ste ga nagraditi i kažete, ne vidite da se osjećam kao žena. I onda o mene još zlostavlja, je li tako? Da. I dobili biste obeštećenje od tebe. Da. Eto kako sam njegov. Da se snažite. Ne mogu ja to da snađim o tim modernim stvarima. Ja sam tu teški glasičar. Pa, ali morate da se snalazite nekako mi je to... Jer postavlja se pitanje, to je
Skoro sam čitio na radi. Vrlo interesantno, zaista interesantno pitanje. Sad klinci sa 15-16 godina, on izjavi recimo, dečak izjavi, ja sam devojčica i ulazi u ženski WC. E sad, pitanje može se postaviti ovako i onako, znači da li sam poslušao? A dobro, sad, da li bih ja možda mogao da se koristim tom formulom da mi sva vrata budu otvorena kao nekima zato što su drugačiji. Tako je. Pa nisam se koristio tim, znači da sam omanuo ponovo. Pa eto, bilo isto u takvoj industriji gde ste mogli da se potencira lepota, ono, nešto što je nestvarno, ali tako? Pa šta ću... Što se... Kad se meni sviđaju Spartanci, šta da radim? Što se nije bilo? A mazali ste se ulje, priznite. Brijali grudi, jesto? Pa normalno, u tom biznisu se to tako radi. Pa vidite. A to je u našim nekim krajima... E, tu je ta razlika... Nekim zaostalim krajima kod nas, to je još uvek gej. Pa imate neko ko kaže, ja ti obrem grudi. Moj stariji brat, koji je bio oženjen kineskinjom i to je prva osoba koja je ušla u našu porodicu koja nije istog porekla kao mi. Znači, prva strankinja, prva mešana, odnosno iza nje je bilo mešano. I sad, ja sjećam, pošto je moj brat živio u Torontu, i došli su iz Toronta u posetu kod nas i onda je još bila cela Jugoslavija. Moj brat njoj kaže na engleskoj: "My brother is very favored in all Jugoslavia." To znači, moj brat je poznat u cijeloj Jugoslaviji. Da bi on meni sutra rekao, kaže, ti i tvoja žena se bavite prostitucijom. Ja kažem, molim. Pa kaže, vi se skidate goli na bini, izlazite da vas gledaju. I ja kažem, ajde da si pogrešio 100-200 godina. Pa da si iza Anadolije, pa da te razumem. A ti doreziš iz nekog demokratskog društva, sa zapada, i ti meni pričaju da je to prostitucija. Onda je ceo Hollywood javna kuća. O sad. Ako je to tako. Ne, ali hoću kažem koliko tu postoje dvostruki standardi. I to se ljudi primaju na to. Evo i to sa tim WC-ima, genderima. Pitaju malo dete da li hoće da bude devojčica i dečak je nešto rekao po čemu mama zaključuje da on hoće. I onda ga operišu, a mama odjedno postoje milionerka. Eto, ja se nisam služio time, stvarno. Pa mama od Brooke Shields isto postala jako bogata, jer je njena maloljetna ćerka snimala filmove. Zapravo prvo kopertnu reklamu. Da. Da joj se vidi guza. Da. Tako da, mislim, dovoljno staviš nogu među vrata, i ne može više da se zatvori, ideje se šire, kruže, ono što je Kingsley Wu u Americi, u saradnji sa Playboyom koji je otvorio vrata u Lotinji, javno, danas brak više nije ono što je bio do njih. I sad sve ima više tih gendera i sad, ajde, LGBT, to ne pretvaraju da je najnormalnije. Onda, verovatno će sad i pedofilije to da naprave, pa onda ima nekrofilija, pa zoofilija. U Nemačkoj postoje javne kuće gde muškarci idu da opšte sa životinjama i to se plaća. Samo muškarci? Pa ne znam kako bi žene, mislim. Pa sad nemojte mene terati da vam ja pričam. Pa ne znam tu tehniku kako to može, ali... Pa ja moram da priznam da te filmove... Jedino ako daju one tablete što su stavili u pipederi, pa možda... Da vam kažem, te filmove koje su nama stizali iz Nemačke, gde su mi učili one nekoliko onih čuvenih nemačkih reči, ja, špric, špric, naturlih, naturlih, fasta i tako dalje, u tim filmima, Boga mi, bilo je upravo opšanje žena sa tim životinjama, nije bilo muškaraca, ali... Pre jedno 20 i nešto godina
dođe, verujem vam u svakom slučaju na reč, vi ste čovjek koji ispustio sigurno da ima tamo. Dođe mom prijatelju, poznanik iz Nemačke i donese mu porno kasetu. Onda su još bili one VHS kasete. Da, pa to priča, znači, da. Kako je nekad bilo da... I sad, ajde pogledaj... Nemoš ti da biraš šta gledaš, nego šta je na kaseti, pa sad... Tako je. Zapadne s kerovima, Bože. I sad, mali. Sad stave oni to, onaj VHS uređaj, ovaj upali... Kaže, da si ti nisi zeznao možda. Kaže, što? Pa kaže, pa viš da je to operacija. Oni peržu čovjeka iz operacijalne sale. Ma kaže, imam je još i bolji, kaže... Kad operišu... i ozbiljnije stvari. Za čoveka je to erotika. Da gleda kako seku čoveka. Tako, ja još nisam toliko uznapredovao. Ima jedna, zaostao mnogo. To nije uzbuđenje, to je ozbiljna bolest. Ima jedan film koji se zove Hostel, jer erotika je radio, gde je interesantno, preporučujem svakom da pogleda, neko bi rekao horor, ali meni je vrlo interesantno upravo to, ekipa ljudi koji se lože na to da budu heroji, to ih jako uzbuđuje i plaćaju velike pare da bi to radili. Mislim, znajući kasnije danas se znamo za Lolita Express, za ovo, za ono, znači sve to zaista postoji jako puno gadosti. Ja sam sam doživeo nešto, zašto ja uopšte nisam znao šta se iza toga krije, dok nisam gledao jednu rusku emisiju na nekom kanalu, gde žena govori kako su je pod narkozom silovali, ali nije još bila potpuno omamljena, sjeća se sve. Rekla im je lekara, sve. Išla na operaciju, oni su tamo seksualno iživljavali na njom. E sad, ja sam operisao u 12. godini slepo crevo. I sad, kad čovjeka boli, on ne smije glasno da govori, ne smije da kihne, kašlje i tako dalje. Ne može da se pere, ne može da sagne, ne može ništa, dok to ne prođe. I sad to je prošlo, ja sam već mogao i da se perem, a celo vreme vremošnice te bole, te svrbe. I sad meni nije jasno o čemu se tu radi i kad sam ja mogao da se bolje krećem, ja sam kompletnu tu kožicu skinuo dole. I to je celo vreme smrdilo na jod. Ali ja nisam znao kakve veze ima taj jod, ajde rana, ovo, ono, i smene, povijanje, i tako dalje. Pa mislim, ajde, i te njihove prostorije smrde na jod. Kad dođete tamo u prebijalište i operacijalna sala, sve to, u ono vreme, smrdilo na jod i na hloroform. Jer nije bilo, neki moderni sredstava za omamljivanje, nego ono nabijete onu gazu i te kad sam slušao ovu ruskinju, kakve veze imaju mošnice sa slepim crevom koje je tu negde u nivou struka. Znači, neko mi nešto radi. Toliko mi i onda tamo sipao mi sva koža izgorela. Ja se samo mogu da vas pitam, je li bola guza posle operacije? To je jedino što nije, je. Nije, kažem šta je. Kažem šta je. Da, ima raznih, kako... Ima manijaka, mislim, na sve strane. Pa bila je neka afera, neka filmska u Beogradu, gde je radnik pogrebnog onog zavoda na groblju otkrio da funkcioneri dolaze da se iživljavaju. I onda je zataškano. Ba, mislim da je ta, ako se ja dobro sećam, to je bilo pre, ima tome već... Ima 20 godina, najmanje, da. Mislim da je to kurir je forsirao to, ali da se sve vodilo oko toga, našli su bakterije kod na nekom od neki pacijent je otišao kod doktora i onda kad su mu radili bris, našli su mu bakterije koje su specifične samo za telo raspadanje, tako. I tako je to krenulo, ali nikad nije sasvim potvrđeno to što je kaže zataškano. Priča je bila, ali kako se zove, onda je bilo objašnjenje da ne mora biti to, može biti ovo, ali... No da, u svakom slučaju svega ima pod kapom nebeskom, to je Nego nešto me svrbi levi dlan. Stižu pare, šta? Pa, bolji i tako u ovoj zemlji, mislim. A to, pa ja rekao, utorak je stižu pare, otko znam, rekao, da li to sada, E sad, da li to penzija ili nešto jače, nema ja pojma. Pa ne, priča se da ćemo opet dobiti pomoć, jel sad? Pa dobili smo ono 100 evra. Dosta, dosta za ovu godinu, dosta. Da, sad je ovoj godini dobili 100 evra puna kapa, znači ne propadamo.
bar se držimo na istom nivou. Pa ide se ka tome, jel, postoji neka priča da će da, ove, da se polako se gasi poslovi, nema potrebe da se radi, sve može od kuće da se radi, da će to polako da se ide. A može i sa kamerom da se rađe par od kuće, i eto one hot linije i... Mislite, a? Pa da. Šta mi treba da pričamo o gluposti obučeni, mislim... Vi stalno, ne, morat ćemo jednom da uradimo emisiju gdje se vi skidate u emisiji, to i radim prošli put su kako ne, pa zamerali, snimili ste već jedno. Krenuli, i vi ste krenuli, i kako ste... Ne, snimili ste, nemojte. Kud? Pa lepo, emisija ima to ime. Jest. Kaže, čeli se skino. Da, počeli ste, da. Dobro, ja sam se skino, koje je ono Happy televizija, gde beše ono? To je bilo, ja sam i danas šokiran to činjenicom, ali morat ćemo mi da uradimo, evo sad, pratite nas i dalje u jednoj od sledećih emisija, gospodin Petar Čelek, to će se skinuti i moramo... Mislim, bit ću razobličen ili šta? Mislim... Pa ne, nego evo sad sedim ovdje, gledam ove guliševe slike i sad mi je prosto neobično, ja stvarno znam, eto, to su ove slike, jer ja sam bio i onda šokiran kad sam prvi put vidio obučenog, evo, ja sam učio ovo kao... Znači, čovjek se pojavlja i uvijek ide ovako, ja? Ide tako i... Ovo, si ja se nekako sam... Da, blešti onako, ja. Ko da je polirana bronza, ja? To. Tako je da morat ćemo jednom da uradimo tu priču. Mi smo se dogovarali letos, to nije bilo ono, ponovo oni problemi, ovo nismo mogli da ponovimo, ali moram, vidim da je to sad očigledno da to narod voli, traži, ja ne znam. A sve je dostupno i opet traži da se vi skidete. Ja ne znam zašto je to. Znate šta meni nije jasno? Kažete. Aj kad sam bio mlađi, pa ono, mogo sam da poverujem, zgodne ribe me spopadaju preko interneta, pa ne znam ovo ono. Evo, sad sam ja ušao u osmu deceniju. I sad me neka Davidović, Katarina, sa Instagrama spopada, svaki dan me zove 20 puta, po slici, riba tu oko 20 koje godine. Dobro, šta je pojent? Pa, volela je svoga deku. Pa ne verujem ja baš u tu priču. Nego? U jednom momentu se ja zjeznim i ono pristajem. I to je trebalo možda 10-15 sekundi, 20. I čujem glas gdje ona govori, ja, tako, ja, to sam ja. I kažem, daj govori normalno, čovječe. I onda je pukla veza. Tako da, zašto bi se neka zgodna mlada riba javljala dedi, ipak sam ja dede, jel? I onda još govori izmijenjenim glasom. Hoćete da kažete da je to neki ribac? Pa ako mogu neki da grade karijeru na ovaj način, onda smo se rekli sve postoji, ima svoje suprotnosti, kontra. Pa znam, ali, jer vi sad hoćete ovdje kod mene u emisiji da izjavite da ste spremni da gradite karijeru na taj način? A ja sam karijeru već napravio, ja nemam šta da pravim više. Zato mogu da se šalim na sve to. Čekajte, ali vi biste onda mogli politički dobro da avanzujete, kako da kažem. Vi ste bili par puta na izborima, ali slabo ste prolazili, valjda zato što niste s one strane. Ne. Ja sam bio na nekim izborima u Bačkoj Palanci. Ne mogu da setim koji je to nivo bio. I bilo je 11 izbornih mesta. Na 10 izbornih mesta sam ja imao apsolutnu većinu. Znači, na 10 mesta sam pobedio. I na 11. više nisam ni kontrolisao, otišao sam, mislim, završena stvar. E to 11. mesto je za mene bilo fatalno. Prema tome, ne verujem ja u te priče gde se stvari rešavaju na izborima i mislim da čovjek mora da zna da je danas politika najveće leglo poroka. Prema tome, ko se sad trpa u politiku u tom kontekstu, onda on snima kasnije emisije tipa Đorđevi Šekrona. Mene to ne zanima. Ja bih volio da pričam priče prave, istinite. Hoćete pričati o da se naći ćete su Đorđevoj emisiji ili snimate emisije kao Đorđe? Ja ne spadam u tu kategoriju, ali oni koji su ušli u ovu sadašnju politiku, oni prolaze kao Đorđe, jel? Znači, iz te saradnje, iz te simbioze, može samo da ispade jedna priča o tome ko šta je s kim ima. Ja bih volio da ne budem povezan sa tim prljavim stvarima, a volio bih da mogu da pomognem svom narodu. Na način koji je putem vrline, ali to može tek onda posle
Đurđevdana, ne može ranije. A nemojte, prošli put ste oko Đurđevdana krenuli, pa ste završili Đurđevdana do Đurđevdana, pa ste završili kod gospodina Dundžira, pa ste se zeznali, pa proglasili jednu slobodnu nezavisnu Srbiju, pa su se oni poslije toga jurili, pa smo mi živjeli odjednom u četiri neke nove Srbije. Ja živim u ulici gdje imam dve adrese, sad mislim da to nije malo čudno. Dve adrese, četiri države prošle godine, stvarno je puno za, za mislim, jednu. Pa, ako malo zagrebemo ispod slike ovog sad, pa Đinđića, pa Koštunice, pa Slobe, pa ispod Tita možda nađe još neku sliku i neki Petkun ili Vladara. E sad, ako je neko kao ja, a nisam najstariji, hvala Bogu, doživeo da živi u nekoliko raznih država i da ima razne državljanstva, bez da ih je menjao. Dobro. Što je to čudo što menjamo države, mislim, to se dešavalo. I na kraju... Znam, ali ne ide na ulici, mislim, onako sedite tamo pored bandere i kao je sad proglašavamo... E, ja mislim da ide zato što... Ma ne ide. Zato što čovjek mora da kaže dosta je. Pa znam, ali baš pored bandere, mislim, da ovaj ispod nije to obično, tako... Nije to obična bandera. Tako nije. Nije to obična bandera. To je skupštinska bandera, a nisu obične bandere bile ni one na Terazijama. Nekad bandere igraju važnu ulogu u istoriji. Pričate o onima gdje su bešali na nesretne ljude za vrijeme rata, na njih mislite? Tako je, znači bandere nisu samo da služe da osvjetljavaju. Ima danas puno drugi način za osvjetljavanje. Pa znam, bandera ali, je i onaj u Kijevu, onaj bandera čuveni, on je napravio Majdan. Njegovi zapravo sledbenici. Sledbenici, da. Tako da bandera nije tek tako. Ali čekajte, znate kako se to vaše sa banderom završilo? Završilo se tako što ste ovu zgradu ispred koje ste sjedili napunila se balvanima. Nisu mogli seku bandere, nego su neke balvane tamo odali. Nije dobro zezati se sa tim oblim stvarima velikim, znate? Pa, to jeste riskantno, ali mora da postoji presek. E, šta to znači u pravnom prometu? Recimo, kad se rastavlja brak, to se radi na sudu. Ta presuda, ako ne sadrži jedan važan element, možda najvažniji, posle činjenice da je brak razveden, mora imati datum presek kad se to desilo. Brak ne može biti rastavljen da ne zna, da se ne zna od kog dana je to nastalo. Zašto? Pa šta ako ja se rastavim 15. a 17. dignem kredit? A moja žena mora vraćati kredit sa mnom ili obrnuta. Tad to se zna, da li to bilo pre trajanje braka ili posle trajanje braka. Isto je i sa Republikom. Pa ko će da vraća kredite? Znate šta, koliko ste vi žene ili to ne bi bilo posao? Sa svakom po jedan kredit. Pa valjda sam se naučio nešto u braku, da znam kad dolazi do preseka. Znači, od kog dana? Jesmo imali pravni vakum? Jesmo. Jer u pravom vakumu može legalno to da se kaže? Može. Ja sam uradio. Bio sam prvi, posao me imitirali. Ja bi se s vama složio da ste vi imali atribute države, vi to niste imali. I država ne može da se proglasi tako što sad ja izađem i kažemo danas je ovo, ne znam, slobodna Srbija ili šta god već, ono. Znači, država mora da ima određene atribute, a vi to niste imali. A problem cijele priče je tome što je to bilo opet zamajavanje i gubljenje neke energije nekog nesitnog naroda koji danas je, gledamo onih komentarima, mi smo proglasili slobodu. Dobro, koliko treba da bude ljudi na jednom mjestu da mogu to da uradi? Došto je nebitan broj ljudi, ne trebate imati atribute države. Šta ste vi imali u tom trenutku? Imali ste dobro, aj sad imali smo Jajce i Bihać. Jesu oni imali atribute države? Pa imali su vojsku, imali su podršku strane. Kako imali vojsku 43. Pa imali su dovoljno, pa istorija poslije toga vam pokazuje da ih je bilo dovoljno. Ali kada Đorđe imao atribute države kad je digao ustanak? Apsolutno. Nije. Kad je proglasio državu, da. Apsolutno.
Pa, pazite, ja vam govorim, mislim, meni je sve to bilo simpatično i ja sam se strašno zabavljao tih dana. Moram da priznam, onaj gospodin što je vas napadao, ja sam plakao od smeha i volao da uradim priču sa njim. Zato što je on mene oduševljavao, ja sam imam 4-5 dana vrištao od smeha na onim njegovim govorima. I zabavljao društvo, slao dalje, ono, kako je ono sve izgledalo, ono je stvarno bilo jako interesantno za gledati. Ali realno... U emisijama? Nisam... U emisijama sam gledao, da, da, da. Što sam napadao. Ali je realno... I danas se on bavi sa mnom. Znači da mu nešto smeta. Pa ja stvarno volio bi eto, ko gleda da mi se javi, ja pokušao stupit ćemo u kontakt sa njima. Stvarno hoću li emisiju s tim čovjekom da mu se odužim za to što me zabavljao tako silno tih dana. Pazite, ali realno, ajde realno govorimo. Prvo i osnovno, cijela ta priča je meni malo sumnjiva. Znači, čovjek iza koga ste stali ili koji vas predvodi je, prvo ne definisan potpuno. Ona je, ona ikonografija tamo jednostavno u tom kabinetu jako je, kako da kažem, upitna. Znate, onda zastave i sve to ostalo, mislim, to je meni, recimo, vrlo interesantno. Ja kad bi došao na takvo mesto, ja sam probao da uradim sa gospodinom Dunđerom intervju, međutim, on je nešto obećao. Međutim, izbjegao je na jedan, ajde kažemo, banalan način, da ne komentarišem drugačije. I znači, prvo bi se ja pitao šta je to, znači, prosto mi je neverovatno da, znači, kad dižeš državu, zna se šta, kako izgleda to, pa nisu džabe sad. A ne znam zašto i mene povezujete sa njim, ja nisam nikad bio član njegove partije. Pa ne kažem, ali je bila priča. Prvi put sam ga video u životu jednog dana, samo jednom sam ga video, znači, to je trajalo 12 sati, sam bio tamo, shvatio sam o kome je reč, s kim imam posla. I onda sam teo da uradim ono što sam smatrao da treba da uradim. Nikad on nije stajao iza toga. Ja sam uradio nešto što je on pokušao dva dana kasnije da ponovi. Pa da, ali nije samo on. To je uradio i ove što je pokušao da Moler, kako ga zovu sad ovde, klinci se zezuju, Moler u pokušaju, što je probao da prekreći, ne znam, onu skupštinu i tako dalje. Mislim, to je došlo na nivo banalnosti. Ovaj jedan krene čovjek da štrajkuje, onda odjednom štrajkuju svi glađu. Niko ne zna što ovi ostali štrajkuju. Ovaj prvi ima neku povod. Vi proglasite nezavisnu Srbiju, još troje za vama proglašava nezavisnu Srbiju. Mislim, budimo realni, ajmo dalje. A niko od vas nema, znači, šta čini državu. Sada čini država, tako. Čini ustav, čine organi države, znači, kako zakonodavni, to je skupština, ne znam, izvršna. Pa ovo je bilo u skladu sa ustanovom, sa ustavom. Tako ima član ustava koji kaže u nepostojanju vlasti nakon tog i tog dana dok kad nije oformljeno, može se... Vi niste imali vlast, da ste imali vlast, biste u tom trenutku pozvali policiju i rekli, ne znam, oslobodite nam put tamo. Pa, ajde se razumemo. Ovaj koji se vrši funkciju predsjednika, ili premijera države. Jer on ima vlast. Da. Ima. Pa zašto onda potpisuje štetne sporazume za državu ako ima vlast? To nema veze s time. Kako nema veze? Pa to nikada u istoriji nije bilo. Čekajte, pa vi sad postavljate nečije pitanje. To vi dovodite u sumnju da li je on legitimni vladalac. Pa on jeste legitimni vladalac Srbije. A sad, da li je to što radi po štetu ili nije? Dobro, ko je izabrao Brnabićku? Kako ona postala premijer? Pa, ako se ja dobro sećam na predlog predsjednika, ali tako... Pa gde piše da on ima ustavno ovlašćenje da to radi? Pa dobro, smenite. Jel smatrate da je nepravilno? Smenite. Pa nismo mogli da smenimo ni onog generala Lera u Beogradu, ali je samo otišao posle. Da, dobro, nije baš pomogla mu jedna veća grupa ovih naših braća sa severa, nije baš otišao sam. Mislim, objektivno. Da, da, ali on je vršio funkciju vlasti. Pa dobro, sve dok nisu došli Rusi, onda je morao se povući. Pa dobro. Bilo je jedno predavanje na Pravnom fakultetu u Novom Sadu. Ima naime 20 godina, dešavalo se u vreme formiranja Haškog tribunala. I sad tu je bio advokat Fila Filota, neki stručnjaci za međunarodno krivično pravo, i tako dalje, u amfiteatru na Pravnom fakultetu, dođem ja i pitam
prvom prilikom kad je to bilo moguće, tamo oni govore o nepravdi koja se čini nama u Hagu i tako dalje. Pitam ja, izvinite, je ovo tribina ili predavanje? A najavljeno je kao tribina. A to je jako bitno, formalno. Kaže, tribina je. Rekao, jel to znači da ja mogu da pitam nešto? Kaže, da, čekajte, još neko da završi, pa onda. Ja sačekam. Rekao, ja moram da se prvo izvinim pre nego što počnem da postavim pitanje, zato što pitaću vas nešto što je sramota pitati. Ali ne mislim ništa loše i ne mislim nikog da uvredim. Kaže, pitajte slobodno. Rekao, znate li da u Vojvodini, pošto smo u Novom Sadu, postoji jedna tvrdnja, jedan stav koji glasi, sad ću kako pitanje formulisati, koji kjer jebe? Oni su bili šokirani. Pun amfiteatar. Ja kažem, jebe najjače kjer. I vama nije problem što je to tako, jer to je uvijek tako. Nego vama problem što vi niste više na najjače kjer. I kad ste punili gole otoke, kad ste streljani na Bagdali u Kruševcu, i kad ste u Beogradu svako koji imao lepu belu košulju okarakterisali kao ovog klasnog neprijatelja koji je završio ko zna gde, onda vam nije smetalo jer ste vi bili najjači kjer. Sad kad je neko drugi jači kjer od vas, sad vam smeta. Na to nisu mogli odgovore. Prema tome, pitanje funkcije vršenja vlasti i pitanje funkcije koje je najjači kjer. Pa u ovom slučaju je aktualna vlast najjači kjer i nema mnogo... Jeste. Nema tu mnogo mudrovanja. Ali bio je i onaj decenijama najjači kjer, što su mu noge seckali u delovima. Dobro. Pa je otišao. Otiće... Pa jesi sigurni da je otišao? Pa šta, da nije živi danas? Pa ja bih rekao da nije otišao. Pa kako nije otišao? Pa kako je otišao? Ako gledamo... Sami pričate o tome da je današnja ekscelencija, potomak, ne znam, Bajin, onda da je, ne znam, ovaj potomak ovoga, ovaj potomak onoga, jel, ovde malo... Ne, ja sam govorio o fizičkom licu. Pa eto, imate vi novog, isto tako imate novog vladara koji vlada na isti, skoro s isti način kao i ovaj. Pa nije isti način, zato što... Vučić je dostigao nivo, zaista sviđalo se to nekom ili ne, osim one patetike, ali to je sada mainstream među ovim novokomponijama vladarima širom sveta. Ali on je dostigao taj nivo, znači država mu je skoro, sistem je skoro isti kao za vreme Broza. Nema tu neke veće, nemate pravu opoziciju, nemate... Partija na vlasti je, znači, besmislena, korumpirana, imate negativnu selekciju. Evo ovako sve sad. Isto kao što je bilo... 1969. godine Ikmezić, on je bio pokrajinska izvršna vlast, drža predavanje u Bačkoj Palanci, u mesnoj zajednici Centar, gdje smo mi pripadali. Zbor birača je mesto gdje morate doći, može da i ne dođete, ali se uzim za zlo. I onda tamo neki drži predavanje, tema je bila kult ličnosti. I sad moj otac je bio privatni majstor, imao je firmu svoju, on je morao da ostavi posao da dođe da sluša to i bio je iziritiran tom činjenicom da mu uzimo i za zlo što ne dolazi, a čovjek mora da radi. Obeća nekom da se završi posao, on ne može da, kaže, nisam uradio, bio sam na zboru birača. I tog dana je došao. Kad je Kmezić ispričao o kultu uličnosti sve što ima da kaže, pita ili ima neko da pita. I moj otac se javi. Kaže, objasnim, molim vas, ja znam da u Jugoslaviji ne postoji kult uličnosti. 1969. godina. Ali, objasnite mi, pošto predsjednik ima 69 godina, tada je ovdje toliko imao ili ne znam, da ne računam sad koliko, ali i piše u presudi. I moj otec je osuđen za to. Kaže,
vezu između osobe sa toliko godina i danom mladosti. I kad se zatvaraju preduzeća, škole, da bi svi izašli na ulice... 77. Koliko? 77. Da. Sam dobro izabrao. Da, dobro. Da. Ima tu presudu. Da, 69, 80, umro, 88, 77. Tako. Da. Kaže, ali kažem, kod nas klub ličnosti ne postoji. Samo da objasnite to. Ja sam, kaže, neko ko to ne razume. Moj otec je bio fizički napadnut, izbačen, osuđen i kasnije likvidiran radi toga. Ali više nije morao da dolazi na te skupove? Pa nije ni mogo. Ja rekao. Pa dobro, eto. Da. Ne, a zašto sam to rekao? Ne da oživljam tu priču, nije to nešto čemu se ja radujem, da se razumem. Ali hoću da kažem da danas čovjek može da kaže picousti, peder, ovo, ono, i da ne odgovara za to. A u ono vreme, zbog pesme Trla baba lan, su neki išli pod istragu. Jer šta ako je baba predsjednik? Naša premijerka ili premijer, to je sad uvek interesantno, intrigantno pitanje, je izjavila da Vinča nije samo naša, nego je to svetska baština i da nekako mi ne umemo da se staramo o tome i da to se treba da se preda na organizaciju nekim drugim. Kažite mi vaš stav po tom pitanju. Pa, ko zna Mojsijev plan, ko zna šta je Netanjahu u pristupu našeg predsjednika izjavio, njemu je jasno šta su 2 i 2. Ne znam da razumete što hoću da kažem. Pa i pojasnite za mene, a i za ove neobaveštene. Znači, Netanjahu je rekao da smo mi u dalekoj prošlosti bili susedi. Daleka prošlost je Vinča. Ko nije znao, pa i ja sam sam se dvomio, da se nije mislio na Siriju. Je Sirija, Srbija, Siberija, Sibir, to je sve slično. A i sam Isus je imao materni jezik aramejski koji je sličan nekom starosrpskom jeziku. Pa sam ja u početku pomislio to, jer Sirija je tamo, Izrael, to je sve blizu tamo, Bliski istok, jel? Međutim, nije se mislio na to, ide se na Vinču. Kissinger je rekao da Izrael treba da nestane. I to vreme nestanka Izraela se izgleda bliži, po Mojsijevom planu. I ti migranti ovde, ni oni ne služe tome čemu smo mi mislili da služe. Oni treba Srbiju da unište i onda da dođu neki izraelski vojnici koji govore mađarskim jezikom i takve kasarne tamo postoje, u kojima se isključivo služi mađarski jezik. I onda ćemo mi biti ljuti na Mađare koji će nas okupirati, a u stvari oni nisu ni Mađari. Uvijek je više slova na sve. I nikad se ništa ne prikazuje onako kako stvarno jeste. Prema tome, ti migranti su tu da satru otpor. I kad oni kao prethodnice odrade svoje, onda će neko biti srećan što dolazi neki bolji okupator od prethodnog. Pa zašto smo mi prihvatili partizane kao oslobodioce, samo zašto su verovatno trebali da budu manje za okupator od Nemaca. I sad će posle migranata doći neki oslobodioci koji govore mađarskim jezikom i koji će zavesti red. A u Novom Sadu, kod matičara, Trg Mladenaca, koji je nedaleko od sinagoge, pa ceo taj kvart od bulevara pa okolo, je predviđen da bude upravljački kvart i s kog će oni upravljati Srbima koji su robovi na zemlji koju je neko kupio i treba da kupi. Ako se ostvari, bit će tako, ako se ne ostvari, neće biti tako, vrlo jednostavno.
Pa ne može drugačije da bude, će biti ili neće. Pa o tome se i radi. Oni hoće tako, Hitler je teo da Slovenima džubri nemačke njive. To mu je bio program u Mein Kampfu. Pa se nije desilo. Pa onda su tele podere Rusiju između Kine, Amerike i ne znam koga još. Pa se nije desilo. Još. Još. Ali napreduju. Da. E sad, isto to važi i za nas. Podvojili su Kosovo. Sad imam poznanicu iz okoline Vranja, iz Vranja. Ona ima neko selo tamo, neko imanje. I otišla na Google da vidi to njihovo imanje. Na Google se to selo u Srbiji, ne na Kosovu, u Srbiji već naziva na šiptarski. O čemu mi pričamo? Postoje programi, oni isprovode. Ako mi dozvolimo, sproveći i do kraja. Ako ju u tome sprečimo, onda neće. Prema tome, vi ste sami rekli da smo mi krivi i mi nosimo deo krivice. I mi ćemo biti stvarno krivi za sopstvenu propast, jer dozvoljavamo da ubijamo sami svoju decu, nerođenu. Ajde, mi ne možemo da sprečimo avione koji su na ne znam koliko kilometara visoko, koji ne bacaju otrove iznad glave. Nemam sredstvo. Ja da imam neko sredstvo, avion puca. Nemam. Da sam predsjednik, zabranio bi to. Raskinuo bi ugovor po kome se to dešava. Ali možemo da uradimo što možemo. Možemo da im osujetimo taj plan. I da će se onda stvariti. To u malom procentu zavisi od nas. Kao što je u malom procentu prosto neverovatno izgledalo da mi možemo na samom kraju Prvog svetskog rata da okrenemo istoriju. A to smo radili i ranije. Nije to prvi ni zadnji put. Biće toga još, mi ćemo odraditi svoje. I možda se to neće desiti. Ali to mogu neki majori Tepići da urade. Neki Sinđelići, neki Tanasko Rajići. A ne mogu da urade oni koji sede za kompjuterom ili na telefonu i lajkuju. Pa gdje će da sede? Zima je. Pa doći i leto. A onda je vruće. Ali ipak je lepše u rovu ili u grmu kad je vruće nego kad je hladno. Bar manje ovo. Pa Sloveni su imali običaj da svoje mrtve spaljuju. Jevreji nisu, oni su ih sahranjivali. I sad kad budu iskopali kosti koje su jevrejske, ispaće da je Vimčo stvarno jevrejska. A bili smo zajedno. Ali u nesrazmernom brojčanom odnosu. Zašto su oni bili gosti. Kao sad, recimo u Novom Sadu, vi nađete zemlje ostatke aboriđina. Lupom, možda bude indijanac. Ovdje je nekad neki indijanac bio u Srbiji. I okončao je tu. Kao što Srbin okonča u Njujorku. Sasvim logično. Ne umire se u Ameri ili ne znam. Svako ima pravo da umre, da mu se zadesi. I onda, na osnovu toga mi kažemo, pa ovdje su živjeli Crnci, mi našli onaj jedan kostur od Crnca ili ne znam od koga. I sad nađu tamo dva kostura, kaže, pa to su živjeli Jevreji. Ali to je Mojsijev plan, koji se zna unapred kakav je. Pre nego što nađu te kosti. Kao što su nađene kosti na jugu Srbije, baš oko Vranja. Sa identičnim DNK kao u Vinči. Ali današnji kosturi. I sad, zamislite kako se zove da neko kaže pokrala se greška na izborima, pa je mađarska stranka pobedila u Vranju. Da. A? Sad ćemo sad? Pa mislim, za pametne dosta. Ili recimo onaj čuveni drugi kosovski boj koji se zaista odigrao i koji je vodio Sibinjanin Janko, alias Janoš Hunjadi. Pa imali smo mi još jednog cara
gde mu se diže spomenik ovaj, dole na Kosovu. Pa evo ovako. Kao pobednik u Kosovskog boja. Petefi Šandor i Aleksandar Petrović. Jest. I on ima u Novom Sadu ime ulice i škole, bar bilo je. Ako nije promenjeno, vjerojatno nije. Ko zna ko je bio Aleksandar Petrović, on zna i za njegovu čuvenu izjavu u kojoj kaže: ako ima još u nekom delu moga tela još jedna kap srpske krvi, a ja se nadam da nema, i ako je reč o mojoj desnici, ja ću osjeći da ni tu zadnju kap više nemam. I oni od takvog jednog uzmu za primjer da daju ime ulice i škole. Pa dobro, zašto tako? Imate spomenik u Senti, čini mi se, ili u Kanjiži, majoru, odnosno ovom generalu, šta je bio, onom Damjaniću, što je rekao da on se borio u to 48-49. na strani Mađara. Protiv Srba je bio, kao i svi ovaj, po Turici, ali bio vrlo krvoločan. I onda je rekao, evo, potrudit ću se da svi Srbi nestanu, a kada ostanem zadnji na planeti, ubite i mene. Da, sjećam se Tiđeve, da. Pa dobro, ali onda imate situaciju da je negde u to vreme, možda malo ranije. A kako se zove ovaj on? Damjanović, jel? Damjanović ili Damjanović, tako. Tako nešto, da. Ali onda on imate... nije promenio ime i prezime, ovaj se i prekrstio. Pa dobro, ali imate to i sada, ne znam šta je to problem. Pa to što ja mislim da bi vam barem jedno 60% ljudi da bi otišlo u Evropsku uniju ili negde tako ladno to isto izjavilo. Pa što je to problem? Pazi, vi sad meni pričate o tome da mi ne znamo da se Srbi lako osimilo i poživite u Vojvodini. Šta? Pa mislim, dajte, pa nije problem što ime izdajica. Čekajte, dajte mi primjer, ne mora biti izdajica, dajte mi primjer mešovitog braka gde se Srbim pravoslavni venčao recimo s Mađaricom i da su deca ostala Srbi. Nema toga. Toga nema ovde. U tako malom procentu da je to zanemarljivo. Znači uvijek, ako je, ne znam, Srbin se venča sa Mađaricom, deca su Mađari. Ako se Srpkinja venča za Mađara, deca su Mađari, isto je za Slovaka, isto je za, ne znam, bilo koju drugu naciju, Rumuna, nebit, Hrvate. Potpuno je nevažno. Znači uvijek je kako se zove, dobre, uvijek se gubi taj identitet, jer je to obeležje. Ali zašto mora da se daju ime, imena institucija i ulica? Pa šta će se drugo dati to čovjek koji ih povezuje, šta? Pa tako, Aleksandar Petrović, Petri Šandar, logično, jel? A ovi opet gore nemaju šta, imaju dva, tri, samo velika poznata lika u tom vremenu i to ti je što ti. Pa mi imamo mase ulica koje nose izdajnička imena. Negativci iz istorije. Pa sve je relativno, pazite, možete vi reći da je Petri Šandar negativac, ja vam kažem da je on, recimo, evo, ako gledamo se po pitanju, recimo, s aspekta multikulturalnosti, on nije izdajnik. Šta znači da multikulturalnost? Pa eto, vezuje u sebi, je vezao kako se zove dve nacije. Rođen je kao jedno, pa smo malo pripričali već se im. Rođen je kao jedno, umro je kao nešto i slavljen kao nešto sasvim drugo. Mislim, šta je tu problem? Pa dobro, to je novi svjetski poredak, ali mene to ne zanima. Ja sam za stari svjetski poredak u nekom metaforičkom smislu. No, novi poredak me zanima. I to neko i pravi Clinton, Soros i njima slično. Čekajte. Ajde ovako, Gates. Spominjali ste jednog takozvanog srpskog nacionalistu. Koji? Pa nebitno, sad ja bi ga ne bi spominjao. Da. Za koga znamo da nikad nije kršten u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, a veliki srpski nacionalist. Sa druge strane, naći ćete recimo velikog hrvatskog ili poznatog nekog ustaša, koji nikad nije krizman, koji je ostao kršten u pravoslavnoj crkvi, a deklariše se kao veliki ustaš. Pazite, veliki bosovi, veliki igrači, koji, kako da kažemo, lutkari, koji pomeraju lutke na ovim prostorima, upravo se tako igraju. Za najvećeg Srbina će vam dati ustašu. Za najvećeg ustašu će vam dati Srbina. A oni oko njega će biti ubeđeni da je on to što zapravo se predstavlja, on to nije. A to je ta divna Monty Pythonština u ponašanjima elite svetske. Pa znamo, znači, znamo. I ono kad je Monty Python ono bilo, recimo, to ko je gledao je trebalo ga razumeti, pa su mi to je zezanje, ne znam ovo. Ali to je jedan, ja bih rekao sad, iz ove vizure, to je jedan ozbiljan manifest u ponašanju elite, recimo anglosaksonske, ili kako biste vi rekli, gušterske, ili kako god da će ih razivati. Nismo pričali o gušterima, da to ne je promaklo. Ali, Možemo mi to da zovemo koliko god hoćemo.
radi se o nama i o njima. I to je ono što ste vi nazvali borba dobra i zla. S tim što mi dajemo sebi za pravo da mi mislimo da smo ti dobri. Znači, mi smo žrtva, nekom nas uništava, sistematski. Oni su nas učili, kad te udari u jedan obraz, ti podmeti drugi. Kad od tebe je kamenom, ti njega hlebom. To nam je podmetnuto. To nam je podmetnuto i mi moramo da shvatimo da smo ugrožena vrsta. Ako to ne znamo, jer mi smo sad već negde pred nestankom. Znači, mi nemamo pravo da to odlažemo. I nećemo, probudit ćemo se u zemlji koja se ne zove Srbija. I bit ćemo manjina u sobstvenoj zemlji. Pa nije na prvi put. Pa ne ulazim u to, da li prvi put ili nije, to je sad onda otvaranje nove teme. Radi se o tome. Da li mi to prihvatamo, pristajemo na to ili ne pristajemo? Pa znači, ja ne pristajem. Dobro, slažem se ja da vi ne pristajete. I ima još koji tako misle. Ali većina ljudi pristaje. I ovo što im nije. Ja se ne slažem s tim da pristaju. Ima takvih, naravno. Ima 200.000 istarenih ustaša u Beogradu koje je Tito tu moje doveo. Moje ime ih je veš. I oni su se razmnožili. Ovi nesretnici, te ustaše preko reke, uopšte ne gabiraju, prosto to je, pa dobro, uopšte ne kapiraju kada mi kažemo i da recimo Beograd, da u Beogradu vladaju ustaše, ja vidim oni tamo napade onim komentarima, nešto. Mislim, oni pa dobro, moramo se ispraviti, ne vladaju ustaše, oni su davno umrli, njihovi potomci. Ma ideologija je ista, jugoslovenska pa, ili ustaška, ili kako god hoćete, da, pa, nebitna ide. Ko je bio deda Brnabićke? Ma nebitan je naziv, gledajte, nije bitno da li se on zove ili ne znam ono za prozivka Francetić i tako dalje, ideologija je ista, komunističko, ne znam, tako ustaška, je, tako, Drezdenska, Drezdenska, bravo, godine. To je potpuno ista ideologija. Koja god strana da pobedi, to je antisrpska strana koja radi za isto gazdu. Svi ti igrači koji su došli, pa sami ste spominjali London i kako se zove, svi ovde vlast koja je, svi značajniji vladari da se isprijem, dolazi iz istog centra, znaš, istu školu, ali na ostrvu. Nema razlike, pazite. I onda ovi beslovesni preko reke, oni misle da sad mi tu nešto... Ne, oni moraju da shvati da su isto kao i ovaj narod ovde, da smo mi kao narod žrtve jednostavno i koriste nas upravo to. Isto kao što Srbi nestaju, nestaju ti Hrvati, nestaju takozvani muslimani, znači muslimani ovi koji, naši Bosanci, ne znam, naši ono, problem je, svi imamo iste muke. Polako počinju neki da kapiraju, da imamo zajedničku neprijatelju. Ne, još uvijek je na Balkanu najveći neprijatelj svima Srbi. I treba tako, jer jednostavno kad si glup u crkvi, misliš, šta da ti radi? Kad ti precipiraš nekoga ko ti nije neprijateljem, a ne vidiš da nestaješ. I da jednostavno, kao kažem, opet kao onaj logoreični što je držao onaj falos i onda stoji ispred, ne znam, ono, zemljotres, idi pomaži tim ljudima, ti se sećaš nekih srbočetnika, mislim, niđe veze. To je ta bolest, mislim, to je ta ozbiljna moždana insuficijencija koju oni posjeduju, znači kolektivno posjeduju. Ne samo oni, pa mi posjedujemo sad s nekim drugim stvarima i tako dalje, ali niko ne principira da mi nestajemo, znači kao narodi nestajemo, kao ljudi nestajemo. Znači, i niko da postavi pitanje, dajte zajedno, da zajednički protiv neprijatelja delujemo. Ali činjenica, i to ima veze malo i sa prirodnim zakonima, zašto poređenje možemo praviti sa stampedom. Na koju stranu stampedo ide, ne određuje masa, nego ona napred. I oni uvek samo menjaju oni napred. I ne mogu oni toliko zamena za svakog od nas da nađu. Onda će nestati, mislim. Ali ono što je, da vam kažem, ali ono što je realno manji narod, je to su sve manji narodi od Srba, će nestati pre, ali tako. Mislim, šta da vam radim, gospodo, izabrali ste pogrešnu stranu, ponašate se pogrešno, niste vi favorit. Niko ovde nije ničiji favorit. Ali misli su da jesu. I veruju još uvek. Jesu u Uniji, mogu da idu bez viza, mogu da rade u Nemačkoj, ali ta Nemačka će da pukne. A Hrvatska je postojala samo onda kada je jaka Nemačka. Nisu oni nemački projekat. Nemačka nije suverena država.
To ljudi ne znaju. Danas ni Nemačka, ne slažemo se. Nije se uverena država. Nije. Ona još nije sklopila mirovni sporazum u Drugom svetskom ratu, o čemu pričamo. Ona je okupirana zemlja. Ali okupirana zemlja koja nije podređena na način kako smo mi okupirani. Zašto? Zato što ona okupirana zemlja crtica partner. A mi smo samo okupirana zemlja, to nije isto. Nije isti status. Ma nisu ni partner, ali oni su, šta je suština? Kako nisu partner? Nisu oni, gledajte, oni su mnogo veliki. Prosto znate jasno i vama da sve počinje i završava se sa pričom ne spojiti Rusiju i Nemačku. I to je unazad 10 godina glavna igranka. E sad, ide. Ali Nemačka postoji od 19. veka. Slažim, nije postao ni unitarni nemački jezik, nije postao unitarna država. To je bilo masa kneževina. Ako hoćete da nabrajate, postojale su samo Austrija, Mađarska, Srbija, Bugarska na ovim prostorima, Rusija gore, Britanija i Španija. Ali Španija je isti projekat. To Španija i Portugalija. I Holandija. Postojale to su kolonijalne sile, pa i Nemačka donekle. Kolonijalne sile koje su radile za još veću kolonijalnu silu, pa ovi je poturaju. Pa Amerika je projekat iste tog ostrva, istog. Da, ali hoću da kažem, kad pričamo, kažete nastalo 19. Ja kažem koje su države sve postojale, za ljude koji ne znaju, da budu jasno. Imate, znači, samo na ovim prostorima, Austrija, Mađarska, Srbija, Bugarska, gore Rusija, dole Španija. Ma i Bugarska je bila ranije srpsko carstvo, mislim. Ali ja sam gledao monetu na kojoj piše car, mislim da je Vladimir ili Vladislav. Srpski kralj Vladislav Bulgarija. A zašto onda piše srpski kralj? Pa bila srpska država, mislim šta se lažemo. Se vratimo na Nemce, slažem se, ali pojent je da su oni mnogo veliki i kao industrijski su jako bitni, kao osovina i kao motor Evrope, i onda u tom smislu ih nazivati partnerom. Tako je, tako upravo tako, da. Ali objektivno, su ipak i oni bili samo oruđe u rukama... Pa jedni Sloveni protiv drugih. Tako je. Pa tu upravo ovo što smo spominjali i Dresden. Oni uopšte nisu Germani. Zovu ih Germanima. Oni su nazvani tako po teritoriji na kojoj su, kako bi rekli, Sremci žive u Sremu, ali nisu narod. Oni su deo jednog naroda. To se ide kao neko iz Bačke malo podbadate Sremce da nisu narod, ali to... Ne, nisam mislio u ružnom kontekstu. Ne, šalim se. Šta sam, Sremci znaju. Negotinska krajina, to je nacija. Pa nije. Nije. E, tako isto i Nemci nisu Germani. Oni su slovensko porekla, njihovi naučnici su rekli da... Nisu svi. Neki, ali Nemci, da, ali... ne naši, su rekli da 64% Nemaca slovensko porekla. A ja sam tamo živeo i znam kad se neko sa nekim dobro sprijatelji, on pogleda ovako levo desno, kaže, ibi nauk slaviš. Kaže, ja sam slovensko porekla, ali kad se poznate dobro. Prema tome. A to sve možda se preokrene. Ali toga neće sprečiti da u nekom sledećem sukobu on strelja 2 ili 3 hiljade dece na neko jedno mesto. Pa sad pitanje, kog porekla je taj? Zato je potrebno znati genetsko poreklo. Da znamo da li je on stvarno Nemac ili ima nemački pasoš. Da li zaista mislite da u toj mašineriji rata on jednostavno šta pucaće ćorcima ili nešto? Ne. Pucac je, ali ja sam znao nekog Vilija. Bio je metalostrugar u Nemačkoj i volio da cuga. I on meni ispričao ovakvu priču. Kaže, ja sam išao na ruski front, bio sam mobilisan. Kad god je trebalo da pucam u čoveka, kaže, niko ne zna da li nišanim ili opalim pored. Kaže, ja sam uvek gađao pored. Kaže, vratim se nazad, teh bi bombe su sve porušili, moja kuća samo stoji. Što bi o mene lago? E, ista ta priča, zašto se dešava u Petrinji. Pa ne možemo kažemo da je isto pravda i nepravda. Pa ne može to da bude u istom nivou. I zlo i dobro. Upravo o tome pričam. Pa ne može, čini zlo, a dobrom se nadaj. Ide obrnuto. Prema tome, onaj ko čini zlo,
nasitne ga čeka. Njega prati loša karma. I na kraju, zlo mora biti kažnjeno, pitanje samo kad će biti. Pa znamo priču o Atlantidi. Znamo priču o potopu. Pa znamo priču o Sodomi i Gomori. Pa neke i metafora, ajde, dozvoljaj mi to. A šta je naravučenije? Nemoj činiti zlo. Kad čovjek smije da čini zlo? Samo odbrani. Mi smo na potezu da se branimo. Pa kaže Njegoš u Gorskom vijecu, zlo činiti nije zlo, ne znam, kad se braniš, tako, u tom smislu. Pa to je to isto. Mi smo u poziciji da se branimo, da se borimo za opstanak na našoj zemlji. Branimo svoj rod, nećemo ništa tuđe. Da ćemo dobiti sve naše, to je u Božjim rukama. Ali moramo se branimo. Pitanje je da ćemo mi uživati zaštitu nekog ili nečeg, ako je nama sve jedno, idemo li u stratište ili ne. Pa kad neko provocira da strada, komu je kriv? Pa kakvi su ti muškarci koje podižu majke i ubice? Zašto ubice? Pa koliko abortusa rade godišnje, sami ste rekli. To su majke i ubice. O čemu pričamo? Ja sam ponosan na to što nikad nisam pravio decu koja su ubijena abortusima, niti sam imao žene koje su to radile. Ja ako sam pravio dete, on sam ga napravio, ali ne slučajno. I ne u pijanom stanju. To je suviše važna stvar da bi se neko time igrao. Mada, okej, zanesemo se, izgubimo se, svašta možda bude. Ali ne možemo kao narod svi da se zanesemo. Pa onda ima i pametnih. E to je ta razlika. Da li s one strane Morave ili s ove. I ako tako razmišljamo, onda imamo budućnost. Nismo izgubljeni. A razmnožiti se možemo još uvek. Mada kažu, kad od dva roditelja na proseku zemlje se rađa samo 1,3 deteta, to je iz granica da više nema nazad. Tako je. Ali postoji nešto drugo. Srba je 1018. veku bilo negde oko milion. Tako da ništa nije nemoguće ako se žele. Kakve to veze ima? To je potpuna glupost. Pa ako to je deo tog defetizma da kao ja, sad više nema razloga šta vam je. Tako krene da se ako je Lukašenko decima. Uspeo da 3,5 puta poveća brojnost svog naroda, i mi samo treba da gledamo kako je on to radio, nije on jedini, ali to ima još neki na svetu, neko. I pa, samo to treba da primenimo. Pa ako je Tito mogao veštački da razmnožava šiptare, pa svako 10. šiptarsko dete je njemu bilo kumče. Pa onda možemo i mi da naučimo nešto iz te priče kako se razmnožava. Pa mi smo imali u turskoj okupaciji jedan period kad je Srba bilo izuzetno, izuzetno malo. Onda je sultan vrhovni poglavar našeg neprijatelja. Rekao je, razmnožite i da plaćaju više poreza. I onda se to jedno vreme radilo i nismo krenuli. Pa ako je mogao turski sultan da brine o tome, pa da je prvenstveno naš zadatak da brinemo o tome. Ko može meni da spreči imam više dece? I zašto, pravilno ste rekli, treba im iPhone? Ne treba da ga ima. Ili ne mora? Ne mora. Ja odem na selo, znači u zadnje vreme, da nema struje. I vidim da se može. Vidim da se može. Evo ljudi, hoće komfor. E, komfor i opstanak ne ide zajedno. Zato što i kad pticu hoćeš da uloviš, onda daš tamo kukuruz ili pšenicu i povučeš na napom, onda je poklopi. Ako je nama
to što nam da, stave taj mamac toliko bitan da nasednemo, pa onda ne treba da opstanemo. Prizvesnog vremena obrađivali smo tu temu, nismo završili, ali jer to neće nikad ni biti završeno, bar u ovom odnosu snaga, obrađivali smo temu Bogovađe. Da je jedan od naših gostiju i pozvao upravo na to da se skupimo, da se to reši i tako dalje. Zanimljivo je da tu nijedan odgovor nije bio, gde on konkretno čovjek izašao i rekao, ajde, evo, tada te... Nijedan odgovor nije bio na te predlog. Nijedan lajk čak. Pa to je baš taj interesantno. Taj komentar je naravno uklonjen najvjerojatnije od strane Velikog brata. Posle toga pitao sam ga, jesi ti sklonio? Nije, nisam, nije, znači neku treći, ja? Koji inače čisti nam svima kanale. Tako da, eto. Zato ja nešto nisam siguran da više... Prosto, naravno... Znate ono za Obrenovića kad je pitao kako reaguju kad stežu kajš? Znate ovu priču? Ma ja, steži, popuštaj, jasno mi je to. E, narod je zaćutao. Sad je narod zaćutao. Da. Kako zaćutao, pa... Jeste sigurni da je narod zaćutao? Jeste. Zaćutao, a to znači bit će nešto.